Poštovani gledalci, dobar dan. Na početku smo još jednog izdanja emisije Posle ručka. Moje ime je Milena Ivošević i moj kolega Đorđe Kortina. Bićemo domaćini današnje emisije, a tema Vojska stvara muškarce. A pre nego što porazgovaramo o ovoj temi, da predstavimo naše današnje goste. Đorđe, koji su naši današnji gosti? Dragi gledalci i naravno još draže gledateljke, naši današnji gosti su svakako kredibilni, imaju mnogo znanja, imaju zaslužene statuse u društvu po raznim pitanjima, posebno po ovom pitanju. Inače, moja koleginica Milena je htjela da ona predstavi goste, ali ja joj to nisam dozvolio. Zašto? Zato što su tu neki moji dragi prijatelji, pa ću sada redom krenem da predstavljam naše goste. Sa moje leve strane je gospodin Ljubinko Đurković, pukovnik. Jest. Komandant odbrane Košara. Da. U vreme NATO agresije. Sa vaše leve strane i sa moje još levlje strane, moj dragi prijatelj, dr. Mile Dragić, proizvođač vojne opreme i ne samo to, kad bi nabrajali šta vi, gospodine Mile, radite, potrebalo bi. Dobro nam došli, hvala što ste s nama. Hvala, bolje vas našli. Gospodin dr. Vinko Pandurević, general. Dobrodošli, generale. Hvala lepo. Hvala što ste svoje vreme odvojili za nas. I, naravno, naš dragi prijatelj, naš i prijatelj kuće, gospodin Dragan Vasiljković, zvani kapetan Dragan, planetarno poznat kao kapetan Dragan. Dobrodošli, kapetan. Dobrodošli. E sad, vidjeli smo ovaj prilog, zanimljiv je, lepa je pesma i tako dalje. Ali sad bi ja vas pitao, zašto se, kad god se pominje vojska, odmah se pominje i Kosovo? Pa, po meni jednostavan razlog, zato što je u srpskom biću zavetna reč Kosovo. I tradicionalno i opstanak Srbije i srpstva je upravo Kosovo. I razvoj kulta oslobodioca je Kosovo. Kosovo je zemlja, sveta zemlja koja je data, i to nisu moje reči, nego miropočivšeg patrijarha Moskovskog i Vasilije Rusije 90. godine u posti Pećkoj Patrijaršiji, koji je rekao: Kosovo i Metohija je zavetna zemlja, sveta zemlja koja je data Srbima na čuvanje za vaskoliko pravoslavlje. Samim tim je jasno da očuvanje takve svetinje, potrebna je vojska, potrebno je viteštvo, potrebno je junaštvo, koje se regrutovalo i ono što bi se rekao... Toga je sve bilo na Košarama. A toga je sve bilo na Košara. A da ne govorimo od nastanka srpskog postojanja, još od vreme cara Dušana, da vojska kao konstitucija, institucija odbrane slobodarstva, odbrane tradicije, odbrane vere, je ta sila, snaga i časni poredak koji to sve obezbeđuje, a ponajviše srpskom rodu koji kroz vekove je uvek osvajao braneći slobodu, ratovao da bi sačuvao mir, da bi sačuvao slobodu svog naroda. I kao takvo tradicionalno konstituisana vojska, ona i dan danas ima svoj status, svoje postojanje i najveći greh koji je neko mogao da učini, a da ne govorimo u demokratskim principima, to nikako nije mogao da učini bez referenduma, kada je vojska ukinuta, zamrznuta ili redovni vojni rok konzerviran, kako god ga zvao, te 11. godine. I onda smo, i nanesena je velika šteta kako u negovanju kulta tradicije, kulta, pa može se reći, i odvraćanja nekih namera i bezbednostnih rizika koje su prozrukovali u to vreme i samim tim baš na tom svetom Kosovu, došli smo do toga da sada smo na neki način i prinuđeni da vratimo redovno služenje vojnog roka, da ojačamo nas u vojsku. Vi ste znači svakako za vraćanje vojnog roka. Ja sam, hajde, individualno da se pohvalim, ja sam bio borac i platio sam određenu cenu da se ne desi to što je se desilo, da se ne pređe na čist profesionalizam, a mi tradicionalno imamo to kroz Kraljevinu Srbiju, da smo imali
i profesionalnu vojsku i vojsku na kadrovskom tada, kako se to zvalo. Znači, kombinacija profesionalne vojske i... Ja sam i tada bio protiv, znao sam koje posledice to može izazvati u nekom budućem vremenu. Verujte, ja tih 2008. pa do 2011. Vojnike koji su dolazili na redovno služenje vojnog roka, tradicionalno je nastavljeno i preneseno iz kuća. Muzika i najbliža rodbina je pratila do same kasarne. Onda možete zamisliti koja je ljubav, ta tradicionalna, ta potreba za služenje vojnog roka i sam naziv današnje teme vojska pravi muškarce. To je jedan segment, ali u biti srpskog naroda, srpskog bića, građana Srbije na ovim prostorima jeste stvaranje oružane sile na toj narodnoj osnovi koja danas sutra će da zaštiti tu nejar starce od tih zlih neprijatelja koji nam svakodnevno prete. Kad smo već kod teme Kosova, poslušat ćemo jednu pesmu koju izvodi devojčica Pavlin. Ovu predivnu pesmu, gospodine Pandurević, šta smo izgubili ukidanjem obaveznog vojnog roka? Pa sad, ako je to konstatacija, onda je treba sa nečim potkrepiti. Da li smo izgubili ili nismo, verovatno nešto jesmo. To je pitanje. Nešto jesmo, a kad je u pitanju rezervna armija, odnosno ratna armija, svakako da jesmo izgubili 10. generacija vojnika koji su trebali služiti vojni rok i koji su trebali da se osposobe u borbenom smislu u slučaju rata da mogu da brane svoju zemlju. Veliki broj ljudi je prestario, doživjeli su određene godine života kada više ne podležu služenju rezervnom i ratnoj armiji. I mi imamo tu jednu veliku prazninu od 2011. godine, gde vrlo mali broj vojnika se odaziva na dobrovoljno služenje vojnog roka u odnosu na ono što bi bile stvarne potrebe za popunu ratne armije. Koncipirana vojska danas i model koji mi imamo je zamišljen tako da imamo profesionalnu vojsku, da imamo aktivnu rezervu koja će s vremena na vreme da popunjava ove aktivne jedinice. Imamo pasivnu rezervu koja se sve više tanji, upravo iz ovog razloga što nemamo mlade ljude koji se upisuju u te rezervne sastave. A zašto nemamo te mlade ljude? Pa zato što nemamo odsluženje vojnog roka. Vojni rok nije ukinut, vojni rok nije zamrznut, nego je obustavljeno služenje vojnog roka odlukom Skupštine Republike Srbije. Zakon kojim se reguliše vojna obaveza, obaveza materijalnog davanja, obaveza radna obaveza i obaveza služenja u civilnoj zaštiti nisu ukinute. Zakon taj i dalje je aktuelan. I on je regulisao sva ova pitanja i čim se ta odluka promeni, Skupština donese novu odluku da se nastavlja služenje vojnog roka, ovaj zakon se primenjuje u celosti. On se za sada primenjuje samo na one koji se dobrovoljno javljaju na služenje vojnog roka. Neko će da kaže, uvođenjem ponovnog služenja vojnog roka, mi zveckamo oružjem, izazivamo možda strepnju, ljude plašimo. To što ćemo mi da uvedemo služenje vojnog roka neće pogoršati međunarodne okolnosti i situaciju u svetu i da ga i dalje ne tretiramo i da ukinemo vojsku, time nećemo ublažiti opasnosti koji postoje po našu zemlju. Ako sam dobro shvatio, ovaj predlog... drugim rečima, jaka vojska, pre svega jaka srpska vojska, bi trebala da služi za odvraćanje potencijalnog neprijatelja. Normalno, ovo je čisto stručno pitanje. Ono jeste važno društveno pitanje, jeste važno i vojno-doktrinarno pitanje, ali je pre svega stručno pitanje u pogledu primene odredaba strategije nacionalne bezbednosti i strategije odbrane, u kojima je unisono zajednički velikom većinom u Skupštini dogovoreno, odlučeno, usvojeno na kojim principima da počiva naša nacionalna bezbednost, na kojim principima da počiva naša odbrana. U tu svrhu je izvršena procena međunarodnih okolnosti, spoljnog okruženja u regionu, u celom svetu. Jasno su definisani rizici, pretnje i opasnosti po našu zemlju. Imamo jasno izdefinisane vrednosti i ciljeve koje želimo da ostvarimo. U skladu sa time je dimenzionisana vojska i ti doktrinarni dokumenti nisu jedan put dati za sva vremena. Oni se vremenom inoviraju, menjaju. Zašto? Zato što se menjaju okolnosti koje ti dokumenti sadrže u svojim procenama. I evo samo da kažem ovo primjer, recimo u Americi, svaki predsjednik stupanje na svoju dužnost u prvi 150 dana svoga mandata, on donosi novu strategiju nacionalne bezbednosti na bazi koje se rade svi ostali dokumenti u toj sferi. Gospodin Dragić, šta vi mislite? Da li vojska stvara muškarci? Da li stvara dobre radne navike? Pa,
Evo, ja bih prvo da se osvrnem malo na ovu uopšte na globalnu situaciju u svetu. Mi smo svedoci da je trenutna bezbednostna situacija u svetu veoma dramatična, blago rečena i nesigurna. Plus tog, nije samo bezbednostna situacija i ove klimatske promene koje ugrožavaju celu planetu. To je sve prouzrokovano delovanjem ljudi i ljudske rase. I veštačka inteligencija, da, ne? Pa, ajde da kažemo sad, veštačka inteligencija nije prouzrokovala to, ali došli smo u ovu situaciju zahvaljujući delovanju ljudi. Nije tačno da na svetu nema pametnih ljudi koji nisu ovo predvideli ovu situaciju, nego ti ljudi se nisu pitali. Zašto se ti ljudi nisu pitali? Pa zato što su na vlast, komotno mogu da kažem, došli nekompetentni ljudi koji su trenutno gledali za vreme svoga mandata ili lični svoj interes ili interes ljudi koji su ih doveli na to mesto. Došli smo u situaciju da bezbednostna situacija od iseljavanja čitavih država, maksimalni broj izbeglica do klimatskih promjena gde se predviđa da će pustinja da dođe do ovde. I kad to vidimo, kako je moguće da takvi ljudi su došli? Pa zato što čitav sistem, mogu komotno sad da kažem da se osvrnem na ovaj demokratski sistem, to je prevaziđen sistem. To sistem nije više koji stvara kvalitet, koji stvara ljude, koji će u pravom smeru da vode ovu našu planetu i naš svet. Mi smo jedna mala država, mi ne možemo da utičemo na to. Mi moramo da se snađemo, da plivamo u takvim vodama. Ali kad znamo da su nama okruženi ljudi ili da planetom upravljaju ljudi koji nisu kompetentni, koji jednostavno ne predviđaju dobro u sveopšti interes ili je njihova kultura takav interes gura, mi moramo da nas zaštitimo. I bezuslovno sam ovoga mišljenja da treba da imamo jaku i bezbednu vojsku, jer samo je to garant mira i stabilnosti. Niko neće da nas napada ako smo jaki. Moram da kažem da imali smo najduži mir u bliskoj, u hiljadogodišnjoj istoriji posle Drugog svetskog rata. 45 godina je trajao mir. Ali tada smo imali četvrtu armiju u Evropi. Tito je u Beloj kući rekao, kad su ga pitali da se plaši agresije Rusije ili Amerike, kaže, ne, nemam razloga. Zašto ne imate razloga? Pa ja u roku 24 sata dignem 8 miliona ljudi. Mi smo takav potencijal imali. E to je bilo garant mira i stabilnosti naše. Ja sam, da se odvrnem, malo smo pričali pre ovoga, bio u specijalnoj jedinici dok sam služio specijalna jedinica vojne policije i kad ste mi pitali da li stvara muškarce. Koliko je vas promenilo? Da vam kažem, evo sad ću vam reći moje mišljenje. Pričao sam i u pripremi za ovom emisijom sa oficirima, sa ljudima iz branše koji su rekli da treba da se nauče muškarci da dođe, da ustane, da spremi kreve, da počisti, da se nauči disciplini. A ja sam protiv toga, apsolutno. Mora da se služi vojska, ali ne da... Ne zbog kreveta, na meštene kreveta. Ne zbog kreveta, pa ne možete vi... To je meni najteže u vojsci padalo. Ja sam mi dao izjavu u vojnim novinama gde su mi rekli ogorčeni specijalac. Pa čekajte, ja sam specijalac. Ne možeš ti u jednoj istoj osobi da imaš i čistačicu i specijalca. To su nespojive veličine. Ja bi platio da čisti neko. Po kazni, ako nešto ne uradim, neka idem da čistim, da ribam. Ali to po kazni. Ne da to bude moja obaveza. Nespojmljivo je. Ako hoćemo da imamo vojsku, vojnike, borce, onda mu daj svu počast. Taj čovjek treba sutra da glavu svoju da. I ti ga sad ni podaštavaš da riba, da čisti ovo se. To ne ide. A ako hoćemo ljude u kojima se možemo uzdati, treba da razgraničimo. Treba im dati sve što im je potrebno da bi oni odradili dati zadatak u datom vremenu. Dati im sve što je potrebno da bi oni to uzvratili na najviše mogućem nivou. I takva vojska pravi prave muškarce. Takva vojska pravi prave muškarce i takva vojska je specijalista za odvraćanje potencijalnog neprijatelja. Gde se zna ko si, a ko vodu nosi. Apsolutno se. Ima i ljudi koji nisu za to, ali oni neka budu za te pomoćne poslane, neka budu za čišćenje. Ali onaj kome daš da nosi oružje, da čuva, da brani,
Od njemu daj sve početi. On mora da, naravno, mora da se poštuje disciplina, da se zna komandna odgovornost i sve to za to. Ali ga nemojte ga maltretirati sa ovim čišćenjima. Što je bilo, rekao bih da je to između ostalog i smišljeno bilo. Ali ne znam koliko sad ne bih da uzem puno vremena, mogu da nastavim da pričam. Pa ajmo da nastavimo to malo kasnije. Gospodin Dragana, nismo ništa čuli. Da li vojska stvara muškarce? Gospodin Mile misli da ne. Ja bi bio vrlo blizak tom mišljenju. I ti koji idu tamo da bi bili specijalci, vojnici, sutra će da stave glavu u torbu, već su valjda muškarci. Prvo, ja stvarno moram da se zahvalim što ste me danas pozvali da budemo ovakvom družbi. General Pandurović, komandant Košara i doktor Mile Dragić. Ja mislim da je obaveza svakog građanina i građanke da brane svoju državu, da brane svoj narod. Ja sam sigurno bio verovatno prvi, u stvari prilično usamljeni glas početkom 90-ih koji se zalagao za profesionalizaciju oruženih snaga. To vi koji imate malo više godina sigurno pamtite. Ali nisam bio za ukidanje služenja vojnog roka. To je neko pogrešno protumačio. Ja sam samo želao da postoji još dodatni vid i reći ću vam zbog čega. Vojvoda Mišić je jednom lepo rekao: onaj koji hoće radi mnogo bolje nego onaj koji mora. Znači, ja smatram da je obaveza svih nas, svih nas koji sedimo ovde, da branimo svoju državu. Nekome možda više odgovara da odsluži to i da može da se posveti svojim ličnim poslovima ostatak života, ali neko kaže: čekaj, ja hoću profesionalno da to služim i da napravim karijeru. Ja sam bar za četiri vida odbrane otadžbine. Drugi je taj aktivna rezerva. Mi već imamo aktivnu rezervu, ali nije to još u onoj fazi u kojoj bi ja volio da vidim. Ja ne smatram da aktivna rezerva treba povremeno da se poziva. To nije to. Ja smatram da aktivna rezerva treba da bude aktivna svaki drugi četvrtak, 4 sata, intenzivne obuke u najbližoj kasarni. I mesto u kafanu četvrtkom, svaki drugi uveče, odlaze se tamo. Slušajte, ovo je jako važno. Zašto je to važno? Znači, ti, prijatelju moji, u četvrtak uveče, kada završiš ove emisije, obučeš uniformu koju si oprao svojim deterđentom, ispeglao svojom strujom, izglancao čizme svojim imalinom i dođeš u obližnu kasarnu, postrojiš se, zadužiš lično na oružanje, imaš 4 sata intenzivne obuke, bez obzira da li si muškarac ili žena. Nakon tih 4 sata postrojavanje, razdužuješ opremu. Ja za 4 sata nekoga mogu mnogo toga da naučim. Intenzivne obuke i svake druge nedelje. Šta meni malo fali u samom služenju vojnog roka? Opet kažem, nisam protiv toga. Naprotiv, svi moramo da je služimo na neki način. Ali imali smo to sa JNA, gde ljudi koji su služili vojsku pre 10 godina, kad su dobili novu pušku, nisu je ni prepoznali. Zato smatram da, na primjer, dronovi su postali jedan vrlo važan deo opreme koji mnogi nisu ni videli kako izgleda. I sada, ako ja imam neko koji svake druge nedelje se igra sa tim dronom, on postaje profesionalac. Na kraju krajeva, u mojoj jedinici, ja bih mnogo više voleo da vidim čoveka od 50 godina, koji ima 20 godina iskustva svake druge nedelje četvrtkom, nego klinca od 18 godina koji još uvek ne zna da mu je leva. Gledajte sada. Međutim, nama je potrebna masa. Mi živimo u gotovo potencijalno totalnom okruženju neprijatelja. I to moramo da shvatimo, ljudi. I upravo je doktor Mile Dragić kada je rekao: jaka vojska je prevencija i najbolje je sprečiti rat, kogod ga želao, da Bog da ga u kući imao. Ali, da bi to postigli, mi moramo prvo da dignemo status vojnika i oficira. Verujte, ja sam služio britanski sistem i nemojte da ih procenjujemo. To je ipak britanska imperija vladala svetom zahvaljujući vojsci. Ne nekoj velikoj pameti, nego zahvaljujući vojsci. Reč običnog građanina
naspram policajca manje vredi na sudu nego policajčeva. Ali reč oficira vredi mnogo više nego reč policajca. Znači, moramo da im dignemo taj status. Da li vojska pravi čoveka, porodica pravi čoveka? Znači, tu moramo da... Vojska će možda ti malo ispeglati neke stvari i urediti. Ali mislim da mi moramo da vratimo veru u tu vojsku. Ma moramo da napravimo takvu vojsku da je vojnik... Ma, to se podrazumeva. Moramo da vratimo u vojsi da vojnik ne broji dane, kad će da skine. Da pamtite gde smo stali, pošto smo probili malo termin za prilog. Imamo jedan prilog, a prilog se zove Vojni rok, pa ćemo ga pogledati i posle ćemo nastaviti. Ministar Vučević nedvosmisleno je rekao da se zalaže za uvođenje obaveznog služenja vojnog roka. Navodi da je država zvanično po prvi put nakon 2011. godine pokrenula inicijativu da se ukine suspenzija obaveznog služenja vojnog roka. Na predlog Generalnog štaba Vojske Srbije, Ministarstvo odbrane je uputilo tu inicijativu pre neki dan vojnom kabinetu predsednika države, koji je po ustavu i vrhovni komandant. I naravno čeka nas dalja rasprava. Krajnja ili konačna odluka je na narodnim poslanicima, odnosno poslanicima u Narodnoj skupštini, što naravno nas vodi ka tome da mora biti konstituisan novi saziv Narodne skupštine, izabrana nova vlada. Ministar se osvrnuo i na trajanje obaveznog služenja vojnog roka i uporedio ga sa onim u ranijim periodima. Takođe je rekao da ne očekuje da se zbog toga vratimo u 90. Ono što je naš predlog, govorimo o Vojsci Srbije i Ministarstvu odbrane, da svakako vojni rok bude u kraćem trajanju nego što je bio pre suspenzije obaveznog služenja, da je naš predlog da to traje najduže do 4 meseca. Ostavljam prosto, naravno, za razmatranje i pre svega glas struke, ali i sagledavanje ukupnog socijalnog ambijenta. I u tom kontekstu sam ja govorio da ne očekujemo mi da se vratimo u 90. ni u aspektu sukoba, ratova ili ne znam onoga što nas je, nažalost, zadesilo u poslednjoj deceniji prošlog veka, ali ni u kontekstu ambijenta koji moramo pripremiti za regrute. Prosto su neke okolnosti novo nastale. Sada mi koji smo služili pre 30 ili više godina, verovatno nekako to drugačije gledamo, ali moramo da razumemo i okolnosti savremenih tehnologija, interneta, mobilnih telefona. Kaže da vojska zajedno sa Ministarstvom odbrane mora da se pobrine za infrastrukturu u kasarnama kako bi sve bilo spremno za nove regrute, zašto je potreban jedan vremenski okvir. Takođe kaže da uvođenje vojnog roka nije nikakav dokaz kraha profesionalne vojske, jer ona ostaje kao udarna snaga Vojske Srbije. Trend da vi godišnje uvodite u rezervni sastav oko 1500-1600 mladića i devojaka koja se javaju na dobrovoljno služenje vojnog roka, da vam 60.000 ljudi izlazi iz iste te evidencije godišnje zbog godina života, smrti i nekih trećih, četvrtih okolnosti, je neodrživ ako želite da imate odgovarajuće, adekvatne odbrambene resurse i u ljudskom faktoru. Ministar zaključuje da je potrebno onima koji su spremni da nose uniformu i čizme i da rizikuju sopstvene živote obezbediti određene beneficije. Gospodine Dragane, da se vratimo na vas. 4 meseca, vi ste rekli da je to dovoljno da obučite mlade ljude da budu sposobni kao vojnici. Ovako, ja sam neosporivo imao nekih uspeha tokom 90-ih. Nemojte da ste skromni, molim vas. Ajde da vidimo zašto sam ja imao tih uspeha. Donao sam nešto novo ovde. JNA kao sistem je zakazao. Bilo je tu puno časnih oficira, general Stupa, general, da ih ne nabrajem sada koliko ih sve ima, na kraju general Talijan, koji je sada komandant, 72. moj ratni drug iz Krajine. Ima puno oficira koji su stvarno pokazali se. Ja bih volio da temu JNA ostavimo za malo kasnije. Niste dosta kompleksani. Ovo da ste vi 4 meseca dovoljno, plus ono svakog drugog četvrtka. Dozvolite mi. Da li je potrebno više? Ne, dozvolite mi. Potreban je ceo život. Nikad ne možete
naučite dovoljno. Uvek može da se nauči više. Ali je bilo kakva obuka bolja. A moj najveći uspeh, mnogo veći nego oslobađanje Gline, Ravnih Kotara, Mali Alan, to je sve minorno u odnosu na moj najveći uspeh. Ja sam toliko neskroman i ponosan sam na to. Moja totalna žrtva u 289 oružanih sukoba, akcija i operacija. Ja imam jednog poginulog i četvoro ranjenih po mojem komandu. To je uspeh. Znate li vi koliko košta jedan ratni vojni invalid prve kategorije ovu državu? 360.000 dinara mesečno. To je samo u novcu. Verujte, ja sam imao neku operaciju nedavno i kad sam uzeo lekove, oni koštaju otprilike nekih 18.000 dinara. Da ne govorimo plus lekovi, plus neko koji mora tog da nadzire i tako dalje. To su strašni, strašni troškovi za državu. Ja ovde govorim da obuka sprečava žrtve, sprečava pogibije, sprečava ranjavanje. Samo troškovi za državu, čovek je unesrećen, to je još, ono, nema cene. Normalno, ja čak pragmatično i ne ulazim u to. Koliko je važno dati tom čoveku obuku. Bez obuke on ima mnogo veće šanse da nastrada i kažem vam, ti moji uspesi su bili zato što sam je radio tri stvari koje sam uveo u to vreme. To je bilo formacijsko kretanje, to je bila kamuflaža i to je bila navigacija. Navigacija, ja sam doneo prvi GPS uređaje na ovaj prostor. Ljudi nisu ni znali šta je, sad ga svako ima u telefonu. Verujte, to je nama dalo takvu jednu drastičnu prednost nad neprijateljem, da možemo da radimo iza njihovih linije, da uvijek znamo gde smo, da možemo da precizno markiramo to što nam je trebalo. Kamuflaža. Šta ste promenili oprema. Osim toga? Molim? Šta ste promenili na to kamuflaži? Ste doneli nešto novo ili? Da. Znate šta? Do tada kamuflaža to se marširalo odela. U strojevima. Gospodin Dragić je to napravio mnogo. Polako. Čekaj, Nismo doći do doktora Dragića. Budite sigurni u to. Doktor Dragić, kažem, zato sam se i zahvalio. Doktor Dragić je jedan od mojih retkih idola. Ja nemam puno idola, ali doktor Dragić je stvarno jedan od mojih idola. I reći ću vam zbog čega. Ovo nije, ja se izvinjavam što govorim to u njegovom prisustvu, stvarno, ali u vreme 90-91. Godina moja država se raspada. Gleda moju armiju kako se raspada na sve strane. Gledam onu njihovu opremu, jadnu, one džubretarske uniforme koje su nosili. Koje papovke, su gadali, one papovke. Strašno. To je moral, nije mogao biti niša. I onda se pojavi neki Srbin, Ana, to je vreme embarga, sankcija, zabrane uvoza, nema opreme. I onda se pojavi neki Srbin, i to iz Renjenina, zamislite. ne, iz Renjenina, neki, koji ma ja ću da pravim vojnu opremu. Ja sam prvo upoznao brata doktora Dragića i on mi kaže, ajde da to odvedem do Burazera tamo da pogledaš tu opremu, možda će vam treba, daj, nemam vremena za to. Ja sam potrošio 800.000 maraka, mojih para, i kupio iz Amerike vojnu opremu i opremio taj prvi sastav jedinica specijalne operacije. Mojih para. Kasnije, jednom prilikom sam otišao do Zrenjanina i kad sam video to, ja sam se zaprepastio. Zaprepastio. Ne samo da je on napravio vojnu opremu, nego je nadmašio NATO standard. Za mene je to bila veća pobeda nego oslobađanje Gline ili Ravnih Kotara. Da ja u mojoj Srbiji vidim jednog mog Srbina koji je u stanju da pod takvim merama, pod takvim takvom presijom, kad se sve raspada, kad sve ide, odjednom dobijemo tu pravu opremu. Sad da vam kažem, kad sam rekao dići status vojniku, najveća pretnja mom vojniku je bila ako ne budeš dobar, skinuću ti uniformu i postavću te kući. Verujte, evo, pitajte svakog mog koji je bio meni počinjen. To je bila najveća pretnja. A ne ono brojim dane kad ću da idem kući. Da, to vam nije bilo reći. Zašto? Uvek su imali dobru opremu, imali su dobru obuku, znali su kako da se kamufliraju. Gospodo, današnja tehnologija je toliko uznapredovala, toliko uznapredovala. Ja se bojim da ako ne budemo imali dobru zaštitu,
Danas svaki pešadinac zapadne vojske na glavi nosi termovizorski uređaj. Ako nemamo termovizorsku zaštitu... Nosi fakultet na glavi. Vi imate, vi ćete biti glineni golubovi. Desit će nam se ono što se dešava u Ukrajini. Ovo, ja sam taktičar, ja nisam strateg. Ja sam siguran da general Pandurović imaju mnogo širu sliku kada... Ja se fokusiram na nešto i to i baš to analiziram do najsitnijih detalja. I ovo je vrlo, vrlo bitno. Prvo, urađeno je mnogo u tom smeru. Prvo, vojnik ne služi sad apsolutno za džabe. On ima neku naknadu kad služi tamo. To je velika stvar. Ja sam se i za to zalagao. Jer to je ozbiljan posao. Posao vojnika je krajnje ozbiljan posao. Posao oficira je izuzetno ozbiljan posao. Oni moraju da budu adekvatno plaćeni za taj posao. Mislim, doktor može da ubije jednog, dvoje, troje ljudi i onda će ga, ali vojnik može da napravi mnogo veću štetu. Ne samo to, nego neobučen vojnik će potrošiti toliko vojnih sredstava kad bude šen učio tamo u panici, kad bude proizvodna cena jednog metka je preko jednog dolara. A on ima naoružanje koje ispaljuje između 600 i 900 metaka u minuti, između 600 i 900 dolara u minuti. Moj specijalac je tokom 5 godina rata u proseku ispucao, ne računam ono što je bilo na vežbalištima, ali u proseku je ispucao 2,5 okvira. On pazi svaki metak kada ispali. Da je identifikovao metu i da gađa u metu, a ne da šenući, da troši tu municiju. O tome govorimo. Jeftin je obučeni vojnik. Neobučeni vojnik je opasan. Njega je teško disciplinovati. Ja se divim ovim oficirima. Meni je bilo lako, ja sam imao dobrovoljca koji su hteli da budu tamo. I lako je bilo komandovati s njima. Ali trebate komandovati i s onima koji nisu hteli da budu tamo. I kažem vam, svaka obuka je korak napred. Ja se nadam da će jednog dana naša država omogućiti još neki vid, kao što je ta aktivna rezerva koja je konstantna i da mi imamo, ako je to dron operator, da se on svake druge nedelje igra sa tim dronom. Da on to i između tog perioda, dok je u civilstvu, kad se nešto pojavi o dronovima, on će da pročita, on će pogledati na internet, on će živeti to. I onda ćemo imati vrhunskog operatera. A ako vi imate neku na samo 4 meseca, naučite ga i onda ga 10 godina posle toga zovete, dronove više nisu dronovi. I još što kaže Gosan Dragić, smisao toga da nauči da namesti krevet, da očisti čizme i tako dalje. E, samo da dodam na tu temu to što vam pomenuo. Vi znate da u Australijskoj armiji gotovo u nijednoj kasarni vi nećete vojnika da vidite da čuva stražu ispred kasarne. Vojnik je suviše skup da bi stajao ispred, nego imaju civilne obezbeđenja koje čuvaju vojnike. Verujte, suviše je skup da bi stajao ispred sa praznom puškom i držao stražu. Sad ćemo pogledati jedan prilog, Nikad se ne predaje. Pogledali smo prilog. Ja sam se naježio, majke. Ja sam se stvarno naježio. Jeste. A ja sam htela da pitam, kako je sada trenutno naoružanje Republike Srbije? Naoružanje? Da li smo opremljeni? Pa, evo da vam kažem, mislim da u zadnje vreme, evo, zahvaljujući ovoj vlasti, nabavlja se. Svedoci smo se nabavlja dosta naoružanja od letelica, helikoptera. Nadam se da se nabavlja i pripadajuće ubojita sredstva za te letelice i za sve to. Prvo, mi bi morali da imamo adekvatnu posadu za to. Gospodin general će mi pomoći malo. Mislim da broj vojnika sadašnji i sa ovih profesionalnih vojnika apsolutno nije dovoljan u slučaju neke agresije da bi branilo našu državu Srbiju. Pre je vojska bila koncipirana da izdrži frontalni napad ili napad iz dva pravca, iz dve države, da kažem, i od Italije i od sa ove druge strane. Tako smo imali strategiju, toliko smo imali vojsku i uopšte odbrambeni sistem. Sad sa ovim bez, da kažemo, redovnog služenja vojnog roka i bez obučenih ljudi, džaba nama najkvalitetnija sredstva ako nemate ko da kvalitetno upravlja i da radi sa njima. Plus tog, svedoci smo da vojna tehnika toliko se brzo razvija da... Najbrže. Da bukvalno mjesec, dva dana ne pratite trendove, već ispadate iz trenda. Mi
moramo da imamo aktivne ljude, vrlo obučene, vrlo stručne ljude da prate, da rade i što je još najbitnije, trebali bi da gajimo našu domaću namensku industriju. Zbog čega je to bitno? Bitno je prvo, svedoci smo pre 99. godine, pre agresije na nas, imali smo sankcije 10 godina. Te 10 godina su sankcije imale za cilj da nam uguše našu namensku industriju, da nam smanje moral, da nam smanje ekonomsku moć, da se branimo. I tek posle 10 godina oni su se usudili da napadnu onakvu državu. I još između ostalog tih 10 godina imali smo i, da kažemo, bratoubilački rat na našim. Toliko su bili iscrpljeni. Tek posle 10 godina neprijatelj nas je napao. To ne je jedan neprijatelj, nego maltene ceo svet. Zapadni svet nas je se udružio i krenuo na malu, jadnu Srbiju. I moram da kažem što sam ja izuzetno ponosan i što treba gajiti. Mi smo imali toliki moral, evo ja sam se sad naježio, da posle 10 godina iscrpljivanja, ratova, embarga, svih nemogućnosti, mi smo izdržali, mi nismo vojno poraženi. Mi smo politički izgubili, zahvaljujući i Košarama i komandantu Ljubinku, nisu kročili na našu, a bile su divizije. Bilo je sva naoružanje, od nosača aviona preko svih, da kažemo, vi znate mnogo bolje, na aerodromu u Tirani, bili su od A-10 ubica tenkova, helikoptera, Apača, ceo svet je bio lagerovo, naša vojska je izdržala. Zbog čega je izdržala? Izdržala je zbog morala, tradicije, obučenosti. Sad se to promenulo. Između ostalo bih rekao, došli su ljudi, to ja sad pričam u svoje ime, koji nisu hteli više da gaje. Posle 5. oktobra, ja mogu komotno da kažem, žuti koji su između ostalog i ukinuli aktivno služenje vojnog roka, oni, da kažemo, nisu veličali te naše prave heroje. Ti heroji su pali u zaborav. Ostali su, što i kapetan Dragan može da potvrdi, ostali su poluzaboravljeni, invalidi, ostali su bez adekvatne pomoći. Bili smo svedoci da su bili ratovali. A to je poražavajuće za jednu državu. Ali lično mislim da je to smišljeno bilo rađeno, da nam se uništi naš vojni moral, naš vojni potencijal da se branimo za sljedeći put. Zašto? Pa to je možda već priprema za neku novu predstojeću agresiju koja nam se sprema. I kao što sam rekao malo pre u prvom delu moga izlaganja, rekao sam da nekompetentni ljudi upravljaju svetom. Pa ti šta možete očekivati od nekompetentnog čoveka? Ne možete očekivati ništa dobro. Možete očekivati da zbog trenutne politike njegove, ako smo mi slabi, da on to iskoristi, da digne sebi rejting. I zbog svih tih situacija i svedoci su uopšte šta se dešava u svetu, ove bezbednosti, mislim, bezuslovno moramo da imamo jaku i sposobnu vojsku da nam odbrani našu nezavisnost. Mi samo želimo, naš narod samo želi da bude svoj na svome, a ništa više što je u jednim nacijama, što je osnovno pravo čoveka. Mi nemamo osvajačku politiku, mi ne želimo ni ti parče što okolne države atakuju na naše teritorije. To se malo priča o tome, ali se zna pred izbore u okolnim državama da atakuju na naše teritorije. Pa, znači, nama preti realna opasnost i rat može da izbije u toku jednog dana, što se dešavalo u istoriji. I sad Izrael je bio zatečen, pored onake vojske, ali da ne širimo priču, za jedan dan, ako izbije rat ili predratna opasnost, pa ako nemate obučenu vojsku, vi vojnika ne možete obučiti za jedan dan. Nema te sile. Treba malo jedan dan da mobilišete sve, a ne da ih obučite. I zbog toga mislim da blagovremeno da je, što je rekao kapetan, niko ne želi rat, daleko bilo. Ko želeo rat, u kući da ga ima. Ali
da bi sačuvali naše živote, našu državu, našu slobodu, mi moramo da imamo jaku, obučenu i opremljenu vojsku sa dobrim komandnim kadrom. Imamo sada jedno uključenje. Prvo, dobar dan, ko nam se uključuje? Dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Javljam se dole sa juga iz Vučija, pa u vezi s ovom temom teo bi nešto da kažem. Izvolite. Samo smanjite televizor, ili imate možda neko pitanje za naše goste? Pa nemam pitanje, a mogu da kažem to što sam hteo. Izvolite, samo smanjite televizor. Onda nam... Evo. Slušaj. Izvolite. Služenje vojnog roka. Znate, neki put je bilo u selima i po Srbiji. Služenje vojnog roka. Znate, neki put je bilo. Ima kolo, momci, devojke i tako dalje i onda kaže, tetka, a vaše devojče, momče i tako dalje. A druga kaže, jeste li nije služio vojni rok? I to je u stvari značilo da onaj ko ne služi vojni rok mora da ima neke zdravstvene probleme. To je neki put bilo. Sad, sledeće. Vidite, kod nas je običaj bio relativno do skoro. Kad se rodi muško dete u kući, pletu se vunene čarape. Kad se završi jedna, nit se ne prekida, nego se nastavlja da se plete druga. I to je imalo svoju simboliku. Malo smanjite televizor, odjekujete nam u ovoj studiju, ne čujemo vas dobro. Smanjite, utišajte malo televizor. Evo. Znači, to ste čuli. Znači, ne prekida se i to je imalo svoju simboliku. U vreme Balkanskih ratova, Prvog svetskog rata, mobilizacija se vršila, znate kako, crkvenim zvonima. Pa onda krene mobilizacija, gvozdeni puk, mesto tu i tu, od Prokuplja pa sve tamo do Zaplanja. Zna se koji je zvuk zvona i narod se, odnosno obveznice, javljaju. Inače ja pričam vam ovo zato što je to godinama već, decenijama. Niste dovoljno utišali televizor, ne čujemo vas dobro. Utišajte ga, molim vas još. Otišao, ništa. Čuli smo gospodina, za vas, gospodine generale, vezano za ovaj komentar ovoga našeg gledalca. Da li i danas rado ide Srbin u vojnike? Ja se moram malo vratiti na početak, da ne bi ovo pitanje koje je vrlo važno, obnove služenja vojnog roka, doveli na neki istorijski, tradicionalni, folklorni, ideološki i politički teren, nego na čisto profesionalni. Postoji ta takozvana piramida ljudskih potreba, gde je na prvom nivou potreba osnovne egzistencijalne potrebe hrana, voda, produženje vrste i bezbednost. Kada je u pitanju društvo, vi možete imati podelu posla u raznim sferama i u obrazovanju, u kulturi, u sportu, u privredi. Kad je pitanje odbrana društva, bezbednost, to se ne deli na pojedine profesije i struke, nego to je zajednička, celovita obaveza celog društva. I zbog toga sve normalne države koje vode računa o tome, a bezbednost znači stanje zaštićenosti jednog društva u svim elementima. I u našoj strategiji nacionalne bezbednosti jasno se kaže šta treba država da radi. I ovo pitanje koje ste vi postavili, vojska stvara muškarce, ima uzvik, možda je trebalo na kraju da stoji upitnik. U vojsku idu muškarci. Težak život, problemi u životu. Gospodine generale, idu i žene. Idu i dobrovoljno do sada, može biti uveden zakon da idu i one obavezno. U velikom delu sveta žene idu u vojsku. I težak život, iskušenja, bruse čoveka u psihosomatskom smislu. Pobeda nekad može da čoveka zavara pa da ima lošije posle uspehe, nego što to poraz može da ima. I ovdje treba voditi računa o sljedećem. Ne kako će neko u vojsci da postane čvršći, kako će da pravi kreve čisti vojnički krug, sklopi nova
prijateljstva i poznanstva, nego kako ćemo da izvršimo osnovnu ustavnu ulogu oružanih snaga i sistema odbrane da ovo društvo bude zaštićeno. Prema tome, analiza prethodnih načina obučavanja, sadašnje obuke i tako dalje, ne daje nam odgovore na ovo centralno pitanje treba li uvesti, odnosno oživeti služenje vojnog roka. To profesionalci, struka, upravo strategije nacionalne bezbednosti i strategija daju odgovor. Generalštab, Ministarstvo odbrane, kada pogleda ta dva dokumenta plus vojnu doktrinu, zakon odbrani, vide da misije koje Vojska Srbije ima po zakonu, a to je odbrana od oružane agresije, izvršavanje međunarodnih vojnih misija, pružanje pomoći civilnim organima vlasti. Da li sa ovom koncepcijom i organizacijom to može da uradi? Očito generalštab zna da se promenile mnoge okolnosti u regionu i u svetu, da su narasli ovi problemi o kojima je i gospodin Dragić govorio, da se menja tehnika, usavršava naoružanje, potrebni su novi ljudi. I nama je sasvim realno i potrebno da se vojska obnovi služenje vojnog roka. Da li će biti 4 mjeseca, to će kasnije se dati odgovor na to. Da li ćemo mi praviti ekspedicionu vojsku? Nećemo. Sistem obuke američke vojske, britanske i srpske vojske ne može biti isti. Vojska se naša obučava shodno misiji i ulozi koje treba da ima. Da je važna oprema, naoružanje, tehnika i tekako. Sposoban vojnik znači psihofizički sposoban, dobro opremljen, dobro naoružan, dobro zaštitnu opremu za dejstvo u svim uslovima, doba dana, noći, meteo, uslovima i tako dalje. Gospodine generale, samo da vas pitam nešto. Da li to služenje vojnog roka bi trebalo pre svega da se odnosi na muškarce od 18 godina? Jer nekad u JNA se išlo od 18 do 27 godina. Sadašnji zakon kaže, napunjenih 18 godina uvodi se vojnu evidenciju, a upućivanje u vojsku na služenje vojnog roka može da usledi kad napuni 19 godina. I to može da se odlaže do 27. godine. A da li je to redu odlaganje? Da li bi ipak trebalo ići u tih 18-19 godina? Prema nekim iskustvima iz ratova koje smo vodili. Ovdje kad neko kaže vraćamo se u 90. Bilo je ratova i pre 90. Malo pre ovaj gospodin koji je zvao kaže da se mobilizacija putem crkvenih zvona bila. Jeste, u prvom Balkanskom ratu za 24 sata su sve jedinice popunjene, prekobrojni pukovi se javili. Vreme se menja. Da li rado čovjek ide u vojsku? Pa ne ide na teške poslove, niko rado. Ali on mora biti siguran, ovo što je rekao gospodin Dragan, da se obučava svakog četvrtka ili petka ili nije važno koliko. Potrebno je kondiciranje, tačno je to. Ali uzrast koji je važan, što vi pitate, zrelost, u borbi na Košarama i borbi na Kosovu pokazao zna gospodin Đurković, kako ste regruti, golobradi, snažno se ponašali, branili, odlučni i hrabri bili. Ali 25 godina i do 30 godina, to je možda najbolja psihofizička kondicija i stanje čoveka da može da podnese ovakvu vrstu napora. I sada kada kažemo da u Ukrajini se ponašaju vojnici na frontu ovako ili onako, kada čujemo ove pesme i kada čujemo ove recitale, to je dobro za jačanje borbenog morala, ali to nije osnovni razlog da uvedemo služenje vojnog roka. I svaka vojska ima svoju borbenu moć koja zavisi od te njegove fizičke komponente, brojnog stanja, naoružanja, moralne sposobnosti, koncepta i tako dalje. Gospodine generale, nastavit ćemo ovo, probili smo termin, imamo jedan prilog, odnosno jednu anketu da vidimo da li Srbi rado idu u vojnike. Da li vojska stvara muškarce? Da, normalno. Da, stvara naravno. Roditelji stvaraju muškarce. Vojska je jedan period života koji treba apsolutno da se obavi nad svima nama. Pohađanjem vojske ljudi se uče životu. Znači, svo muško stanovništvo, a i žensko, trebalo bi apsolutno da pohađa vojni rok, jer je to škola života. Da li ste za vraćanje obaveznog vojnog roka? Jesam. Mada treba moj unuk da ide u vojsku, ali jako. Neka znaju šta je muško. Naravno da jesam. Iz kog razloga? Zato što Republika Srbija mora da ima vojsku i druga stvar, vojska menja ljude, imaju neku naviku, stvore naviku i to je to. Obavezno. Razlog? Pa razlog, već šta se radi oko nas u svetu. Kakva je situacija? Apsolutno da. Imam i deco, imam unučiće.
Žena sam iz naroda, radim se narodom, apsolutno podržavam i za to sam. Obavezno, obavezno. Da se vrati ponovo? Ponovo se vrati vojska. Da. I vojsku treba služiti. Vi ste za vraćanje obaveznog vojnog roka? Obavezno. Svi su to i treba da se radi vojska. Divna pesma, jedna od mojih omiljenih, a i naših gostiju. Dogovorili smo se umeđu vremenu da nam je to omiljena pesma, jedna od. Ako smo Miletu Dragiću, vjerojatno tu smo Mile, Milan i tako dalje. E sad, videli smo onu anketu malo pre. Tu je zanimljivo je da su svi anketirani bili za vraćanje vojnog roka. I neke majke s kojima sam ja razgovarao kažu otprilike ovako. Jeste, svi muškarci da idu u vojsku, samo moj ne. Šta kažete vi, gospodine pukovniče? Ovde smo otvorili niz kompleksnih pitanja i sama tema je vrlo kompleksna. Ne možemo je suziti, izvinjavam se, gospodine Dragiću, na nameštanje kreveta, mada je to sistemski element. Vojna nauka je jedna kompleksna nauka koja izučava sve. Znači, mi pored te skupštinske odluke koje očekujemo i svi se zalažemo za vraćanje suspendovanog vojnog roka, je više značajni uticaj ima. Prvo što se mora pripremiti za tako nešto, to je, već je napomenuo general, mi moramo ili revidirati ili doraditi ili u krajnjem slučaju izmeniti strategiju nacionalne bezbednosti i prilagoditi je sadašnjim uslovima. Pretpostavljam da moramo nađemo i sredstva. Da, idemo dalje. Strategija oružane borbe da se definiše strategijski razvoj vojske u budućnosti. Drugo, moramo biti svesni da su potrebna određena materijalna sredstva za to. I to velika. Ali isto tako moramo da budemo svesni toga da tim povećanjem brojnog stanja i, da ne kažem, ulaganju u vojsku povećati vojni budžet, a samim tim ćemo živeti privredu, tekstilnu, opremu, prehrambenu, namensku industriju za oružanje, trošenje. Ja mislim celu privredu. Celu privredu, znači, bit će neke pokretačke snage. I treće, ono što je najvažnije, a ne smemo zanemariti, a to jeste ova tema malo oblikovana, vojska stvara muškarce, ali istinski, vojska čini sve da ojača te mlade ljude u mentalnom sklopu, mentalno zdravlje, telesno zdravlje i u krajnjem slučaju, ne u krajnjem slučaju, nego to je u biti u vojci, da i taj moralni segment ojačava. Imamo li tu i timski rad? Upravo to. Postaće pripadnosti tim. I da, i timski rad. To je upravo stvaranje tog mentalnog sklopa, mentalnog zdravlja i, eto, nećete mi zameriti, samo da dopunim neko svoje mišljenje. I to namestanje kreveta stvara jedan disciplinovani odnos prema sebi, prema svojoj opremi. Nemoguće je obezbediti, recimo, padobrancu da mu neko drugi pakuje opremu ili specijalcima specijal. Znači, mora čovjek da se posveti se. Ali je činjenica da mi sada moramo obezbediti neki konforniji uslove, ne u vreme kada smo, eto, mi započinjali, neko od vas služio vojsku, kada je u jednoj spavoni bilo 30 ljudi. To je, znači, skoro sada, ajde, neizvodljivo. Znači, mora se prilagoditi neki komfor, ali se ipak moraju te disciplinske mere stvaranja navika, brigu o sebi, od ustajanja do tog povečerja i taj život u kasarni, taj kolektivizam koji je danas, sutra potreban kada tamo bude ranjen, da onaj ima osjećaj moralnih vrednosti i humanosti da spase svoga druga žrtvujući svoj život. To se samo može celodnevnim boravkom upravo na tim stvarima koje vojska profiliše u stvaranju navika, discipline, morala i jedne ličnosti sposobne za odbranu zemlje. Ali poruka majora Tasića ne daje poruku žrtve, nego cenu žrtve za odbranu slobode. A ono to, upravo što kaže general Pandurević, mi imamo obavezu da odbranimo ovu otadžbinu, svako od nas. A da bi to odbranili, moramo se pripremiti. Da li će vojni rok da bude 4 meseca ili 6 meseci, opet ta stručna tela, strateški instituti, prevashodno vojni stručnjaci, generalštab, ministarstvo, moraju proceniti. Moguće da za pojedine rodove treba da traje 6 meseci, za pojedine 3 meseca ili 4 meseca. Zatim mora se otvoriti pitanje da li neke nove specijalnosti uvesti u postojeće kadrovsko služenje i nominaciju vojske za buduće ratovanje. Da li taj švajcarski ili engleski sistem oslužiti
te kasarske vojsku u kasarnama 4, 5, 6 meseci, a nastaviti služenje svakodnevno u nekoliko meseci od kuće gde, da bi se smanjili eventualno ti troškovi. Znači, to je kompleksno pitanje koje odluka da vojska da se ukine ta suspenzija, ali treba vrlo krajnje, ozbiljno, temeljito učiniti sve da, ako je to dat rok ova godina, da se osposobi i materijalno, i stručno, i u svakom drugom pogledu podrška služenja vojnog roka, redovnog služenja vojnog roka. A sad ćemo pogledati jedan prilog o vojnom roku. Hoće li opet biti popularan odlazak u vojsku i ima li toj odluci mesta za strah? Mislim da za strah nema mesta. Naši momci, devojke koji budu u obavezi, ako to Skupština izglasa, ako vlada donese takvu odluku, treba da služe vojsku da bi sutra neko branio državu u kojoj oni žive, rade, studiraju, u kojoj ostvaruju svoja prava, ali ako ostvaruju svoja prava, moraju da imaju i neke obaveze. Najsvetija obaveza je braniti svoju državu. I ja se nadam da će do vojnog roka doći, da će naša omladina da služi vojni rok, da budu obučeni, jer sredstva koja smo mi koristili pre 25 godina u ratu nisu ni približna sredstvima koja se danas koriste. Neko mora da prati razvoj tih sredstava, nauke, tehnike i svega ostalog da bi sutra mogli da se odupremo nekom eventualnom agresoru. Pogledali smo prilog gospodine Vasiljković, evo pogledali smo i žene u vojsci. Da li žene mogu da izdrže tu obuku? Prvo, ja sam sigurno bio prvi oficer koji je stavio ženu u uniformu, koji je oformio ženski odred. Malo ljudi zna, ali moji najbolji instruktori koji su obučavali kninđe su bili žene. Verujte, a mi imamo više žena nego muškaraca. I ako izbacimo žene, mi smo više od pola potencijala sklonili. Prošlo je vreme kad je boj bio srce u junaka. Ja danas bi radije vodio rat sa 10 pametnih nego sa 100 hrabrih. Kažu da je Gadafi imao žensku telesnu gardu. A dobro, okej. Imao je razloga. Ne, ne, postoji sve manje tih poslova koje žene ne mogu da rade. Ja ne vidim zašto žena ne može biti dron operator 15 km iza linije u nekom klimatizovanoj kancelariji. I ona će to isto tako dobro da radi kao što bi to radio i muškarac. Možda i bolje. Možda i bolje. Ja ženi kada dam kamion, vojni kamion, da vozi, kad ona zaduži taj kamion miriše. On je čist, on je uredan, ne krade gorivo. Ne radi privatno, ne svira drugim ženama na ulici, taj kamion traje duže. Ima mnogo poslova i ne samo to, nego se stvara jedna normalna, prirodna atmosfera kao što mi imamo ovde danas, da imamo i ženski i muški rod ovde, gde nije ono kad vidimo ženu, wow, razumete, pogotovo kod mladih ljudi, nego
kod nas u Bruškoj, u nastavnom centru Alfa, mi smo imali 30% žena. I to je bila jedna normalna atmosfera. Verujte, sve te godine nije bio jedan incident. Te žene su, instruktori su bili pozdravljeni kao i svi ostali oficiri, oni su bili respektovani, poštovani. Administracija je bila mnogo bolja. Da, imam pitanje. Da li to zbog toga što vi ipak niste u ovom patrijarhalnom društvu? Srbije osnov jeste patrijarhalno društvo. Vi ste ipak bili, došli sa nekog emancipovanog područja gde su žene ravnopravne. Ima mnogo armija u svetu gde su žene ravnopravne, i oficiri, i generali i tako dalje. Gledajte, treba stvoriti uslove za žene. Ipak žene imaju neke druge biološke procese nego mi i treba stvoriti uslove. One postaju majke, imat će sutra decu. To ne znači da treba da ih izgubimo sada. Znači, kasarne treba biti napravljene ili mesto da žive, da mogu, da ima briga o deci, da ima... Gospodin Dragić je nešto slično rekao. Naravno. Ali kažem, danas, u današnje vreme, vidite, prvi srpski ustanak. Karađorđe je postao lider zato što je bio 2 metra i 8 santimetra visok. I tada je bilo važno da bude što veći i da ima što duže. Bio je malo i sileđija. Važno je da si bio jak. Danas nije potrebno da budeš jak. Evo, ja sam živi primjer od toga. I ne samo to, ja sam mnogo manja meta nego što je Karađorđe. Imam veća šansa da preživim. Znači, danas nam trebaju pametni ljudi. Trebaju nam obučeni ljudi. Treba nam dobra oprema. I ja bi radije dao pukovniku 100.000 dinara veću platu nego što je ima sad, nego da mu plaćam 360.000 dinara mesečno kad postane invalid. A tih 100.000 će ga malo motivisati. Podići će taj... Vidite, kad sam ja podelio te uniforme Mileta Dragića, tu zaštitnu opremu, te šlemove, to je sve pomoglo da imamo malo žrtava. Ali ne samo to, nego su ti momci počeli da budu ponosni na sebe. Počeli su da oni su bili, oni kad su išli da jure devojke, to su radili u uniformi. Nisu želi što pre da skinu uniformu i da budu civilku da bi to radili. Znači, podići taj status vojnika i oficira. Stvarno moramo da vratimo to poštovanje, oni to zaslužuju. Znate, 108 ljudi je poginulo na Košaru. Neka im je večna slava. Možda da je bila bolja zaštitna oprema, možda bi bilo 107 ili manje. O tome mi pričamo. Jedan ranjenik toliko košta državu za života, zamislite, i ta naknada od 360.000, to je samo jedan deo naknade. Imate vi lečenje i operacije i proteze i kolica i... onoga, što, pazitelja. I mentalno održavanje. Ma, toliko toga. To treba sprečiti, to se sprečava obukom i opremom. I morate motivisati tog vojnika. Da vam kažem, vidite, ako imate vi čoveka koji ne želi da ide, ja bi omogućio, ovo je jedan od predloga, omogućio, ako vi ne želite da služite vojsku, ne želite, nema problema. Do kraja života ćete plaćati 5% od svojih svih primanja. Šta god da radite, imate matični broj, onaj koji vam daje novac je dužan da izdvoji 5% za vojsku. Da vam kažem, znate koliko bi imali budžet? Kako da ne? Pa nije, pa nisam ja to izmislio, to već postoji. Ja prepočujem. Vojnica se nekako zvali u Tursko doba i... Znači, i nije to problem, on isto služi svoju otadžbinu tako što daje, omogućuje nekom drugom novac. Ili aktivna rezerva. Vidite šta je bitno u aktivnoj rezervi. Prvo, 10 jedinica koristi istu opremu. Ja koristim ponedeljkom, vi utorkom, sredom i tako svake 2 nedelje koristite. To je ogromna ušteda u vojnoj opremi. Znači, možete imati 10 puta bolju opremu, 10 puta više opreme ako imate takav sistem. Onda, kolika je ušteda kad ga ne hranite, kad ga ne perete, kad ga ne kupate, kad ne treba mu kasarna. On spava kući pored svoje žene, pravi decu, nazire porodicu i služi vojska. Još jedna važna stvar. Vi i ja se svakog drugog četvrtka družimo. Mi postajemo bliski prijatelji. Kad smo na vežbi godišnjoj, od 2 nedelje ili tako nešto, naše porodice se druže. Mi postajemo jako bliski prijatelji. I ako dođe do mobilizacije, ti moraš da sada zoveš. Ne zbog patriotizma,
Ne zbog, nego zbog mene. Kako će sutra da me pogledaš u oči? To je malo problem. Jel, osluži se vojska, bivaju zaboravljeni, onda ih mobilišete, dođe 200 ljudi, niko nikog ne poznaje i vrlo je lako da se izmahne i da radi krivinu. Imali smo 7000 dezertera, ne zaboravite. 3500 je osuđeno. To su potencijalni, samo je ovo jako važno. To su takvi ljudi. Da bi opravdali svoje dezerterstvo, počinju da se okreću protiv države. Takvi ljudi vam štrajkuju i protestuju. Verujte, pogledajte ti ljudi koji su u posljednje vreme bili na ulicama. Pogledajte da li su služili ti koji su godinama. I vidjet ćete da većina njih je izbeglo rat. Da je izbeglo. To su ti dezerteri. Ostaje nam da vam verujemo, mada ajde, to je komplikovana priča. Sad bi da poslušamo jednu omiljenu pesmu naš Srba. Moja je jedna od omiljenih. Ja sam nekad glasao da to postane himna. Ako je prilog spreman, ajmo da čujemo našu omiljenu pesmu. Pesma motivacijona je stvarno svaka je čast. Uživali smo da je oslušamo. Gospodin generale, ja negde pročitah da je rat prirodno stanje ljudskog društva, a da je mir izuzetak. Šta vi kažete? Ako pogledamo broje sukoba i ratova koji su vođeni u posljednjih nekoliko ili hiljadu godina, vidimo da je to ogroman broj. Ja bih rekao da je stanje takmičenja konkurencije u društvu prirodno stanje stvari. I da nema harmoničnih perioda u tom smislu da ne postoji konkurencija. Čovjek je jedino živo biće koje izmišlja ili smišlja i ima razne načine kako da ubije pripadnike svoje vrste. To sad mnoga sociološka i druga pitanja kojima treba posvetiti jednu drugu emisiju i na drugi način posmatrati, ali mi moramo biti svesni da su ratovi neizbežni. I Hegel je govorio čak da ratovi služe za pročišćenje naroda, za osveženje, za promenu svesti i tako dalje. Tačno je to sve, međutim, ratove treba izbjegavati. Očito vidimo da se ne mogu izbeći. Prema tome, naša zemlja mora biti svesna, toga i jeste rukovodstvo svesno. Ova ideja koja je pokrenuta prvi put je ozbiljna, na ozbiljnim temeljima, sa ozbiljnim razlozima i ne bi trebalo da se u emisijama sličnim ovim i nekim drugim skrene sa one osnovne teze, jeste pravi razlozi i potreba uvođenja služenja vojnog roka. Ove ideje kojim govori gospodin Dragan i drugi, kako obuka da se uradi, to je sada nešto novo, kako stimulisati ljude, kako vrednovati tu činjenicu što neko služi vojni rok. Danasni ljudi su mladi, sposobni, vispreni, brzo oni uče, prate tehniku, znaju to da savladaju, ne treba opismenjavanje, ne treba ono što smo nekad morali da učimo.
Kada pogledamo sukob na Kosovu 99. agresiju NATO pakta, ko je izneo bitke? Izneli su ljudi koji su obučavani u JNA i u vojsci Jugoslavije. Imali su kvalitet, imali su vrednost, obučeni su bili, patriote su bili, spremni su bili. Vidjeli ste malo pre one snimke, ide vojnik, odnosno čovjek u vojsku, jedni pevaju, drugi plaču, majka plače, sestra plače, ipak je jedan emotivni naboj posebne vrste. A odlazak u rat je tek poseban rizik. Svi očekuju da se vrate, neko živ i zdrav, neko bez delova tela, neko u kovčegu. Opasna su to stanja. A mi moramo biti svesni toga i biti spremni. Ovo što gospodin kapetan kaže da malo je žrtava, to je posebno važno pitanje. Odnos prema ljudima, ljudskom životu. Ali nema rata bez žrtava. Moramo računati i sa time. I na kraju krajeva obučenost, osposobljenost, opremljenost vojnika su ključne stvari. O tome će se voditi računa. Ja mislim da naša zemlja je u posljednjih nekoliko mjeseci i godina nabavila takve vrste borbenih sistema da su nam potrebni obrazovani ljudi. Postoji u vojsci veliki broj specijalnosti. Starih, a ima i novih. Uvode se novi, zato što se pojavljuju novi sistemi. Da li žene da budu u vojsci? 80. godina prošlog veka u JNA su dobrovoljno išle u posebne rodove, veziste, intendanti i neki drugi gdje žena može da da doprinos. Može i danas. I sigurno će ići. Dobro je da ima u jednoj jedinici i žena i muškaraca. Klima je drugačija. Ovo mi se posebno sviđa što se govori aktivna rezerva. Mi imamo danas u vojsci Srbije imamo ove snage za reagovanje, imamo odbrambene snage, imamo snage za podršku, imamo aktivnu rezervu. Nema aktivne rezerve bez prethodnog služenja vojnog roka. Kad su odslužili vojni rok, stekli neka znanja, periodično se pozivaju, obnavljaju znanja. Vrlo je važno da se vojnici međusobno poznaju, da znaju jedni drugi, da se oslanjaju jedni na drugi, da imaju dobru opremu. Jeste, i to je, kada vi kažete oprema, jedan šlem, isti šlem na svačoj glavi odmah vas asocira na neku monolitnost, jedinstvo. Različite uniforme, različite oznake, sve to izaziva rasulo na kraju krajeva. I komandovanje je vrlo važno. Naši oficiri su sposobni, školovani. Malo mi se ne sviđa što postoji neki novi termini, te menadžeri, te moduli, te ne znam kako. Treba neke termine, izraze koji su pristupačni našem jeziku srpskom. I komandir je komandir, komandant je komandant. Jeste prvo se upravljanje pojavilo u vojsci i štabni sistem rada još od Aleksandra Velikog. Ali mi moramo imati više sposobnih vojnika. Još ovo da kažem. Profesionalci koji imamo danas moraju biti nišančije, moraju biti vozači tenkova, vozila, moraju biti na ovim krupnim sistemima visoko sofisticirani. A vojnici na odsluženju vojnog roka mogu da rade ove druge poslove i da imaju druge specijalnosti i da se samo selektivno specijalizuju da mogu sutra služiti u rezervu. Sad ćemo pogledati još jedan prilog o najmlađim oficirima. Gospodine predsjedniče, Univerzitet odbrane je postrojen za svečanost proizvođenja kadeta u čin potporučnika. Mi Gospodinu Đurković, šta znači vojnička zakletva i šta ona predstavlja? Vojnička zakletva je svetinja za vojnika. Svaka zakletva je svetinja za onog koje daje. Vojnička zakletva je neprikosnovena zato što vojnik svojim usjećanjem, svojom iskonskom potrebom zaklinje se otadžbini da će je braniti. Sada se oduše vojničke zakletve nešto modernizovane, pa vojnička zakletva, kada sam se ja zaklinjao, doslovce je sadržala reč za odbranu otadžbine svoga naroda, ako zatreba, dati i svoj život. A sada ispuniti obaveze i tako jeste. Sad je nešto omekšano što se tiče, ali opet se vraćam na tog Tasića, nije stvar žrtvovanja davati života, nego time se stavlja da znači kolika je vrednost i cena slobode i da život ne znači ništa u ropstvu. Eto to. Tako da vojnička zakletva ima obavezu svakog pojedinca koje njoj pristupio da učini sve u obavezujućem smislu kako je izrečena vojnička zakletva. Ono što
dozvolit ćete mi da se nadovežem, i ta vojnička zakletva i sve to. Sve ovo što smo govorili je vrlo značajno, ali moramo znati da je stvarno zadnji trenutak uvođenje ponovnog ili reaktiviranje redovnog služenja vojnog roka, samim tim, sve ovo o čemu smo pričali, obučavanje, pripremanje, strategijski razvoj itd. itd. Zato što smo mi bezbednostnim rizicima i izazovima koje su tu kod nas. Možete sad, hajde, laički, ono što kažu, da razgovaramo van teme. Šta mi treba da čekamo ako je Kurti najavio formiranje vojske na koju nema pravo, ali mu odobrava Kiel, odnosno Amerika, opremanje te vojske savremenim sredstvima i to služenje vojnog roka skoro godinu dana, 6+6 meseci u zimskim, letnjim, različitim dobima. Da čekamo da dođu u Bujanovac i u Preševo i da kažu ovo je od danas naše, posle toga sledilo bi možda Raška oblast ili šta sve ne, a mi da čekamo kao žrtvena jagnja 41. što su nam po Dalmaciji Lici ili šta ja znam, narod srpski vodili na klanje i samouništenje. Znači, nama je nužnost da stvorimo brojčanu, jaku, sposobnu, osavremenjenu vojsku sa savremenim sredstvima koje se može suprotstaviti svakom potencijalnom neprijatelju, a time stičemo mogućnost stabilnosti društva i ono što je najbitnije, odvraćamo te zlikovce i neprijatelje koji planiraju da nešto, o čemu ja rekao, učine prema, ne samo prema nama, nego i prema susednim narodima i zemljama, da mogu da računaju da će se neko suprotstaviti tom zulumu u odbrani slobode tih naroda, a u većini tih susednih država je korpus srpskog naroda skoro u većini. Znači, mi moramo biti spremni za to, a učiniti sve da dođemo do toga kako bi obezbedili mir. I ja da se ne ponavljam što je već rečeno, ja znam šta je rat i jedan dan rata bi me unesrećio za čitav život ponovo. Znači, ja znam šta je taj pakao, ali da bi to izbegli u miru, da se borimo za mir, za odbranu mira, a to jedino tim sistemom odvraćanja, osavremenjavanja, osposobljavanja vojske. Ono što bih još možda dodao, da ipak radi efikasnijeg komandovanja, doduše to je moje mišljenje, nadam se da će to Ministarstvo vojske i generalštab, i bilo je govora pre neku godinu, da se organizacijsko-formacijska struktura naše vojske promeni, da se vrati tradicionalnom obliku komandovanja i organizovanja od puka korpusa armija. Po meni to daje veću efikasnost u danas pretećim izazovima sutra za odbranu naše otačbe. Imamo još jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se javlja? Dobar dan, javljam se ovde iz Ivanjice. Dobar dan, izvolite u programu. Samo utišajte televizor. Htio bih da dam jedan mali komentar u vezi vojske. Vojska nije trebala ni da bude ukinuta, nego je trebalo da se služi ranije 12 meseci vojnog roka, 6 meseci aktivno zanimanja i 15 dana da bude odsutan odmor vojske. A posle stara vojska kad dolazi, isto da zanima do kraja vojnog roka, tako da se mlada vojska obučava da nasljeđuje staru vojsku. I ne možemo da imamo vojsku ovako kao dečju igračku, ovako onako. Vojska je vojska i vojska mora da bude obučena. Nije to, pa za 4 mjeseca ne može da savlada pešadijsku obuku od desno rame. A neko ni druga zanimanja, da ne govorim, bojeva građana, da četne vežbe, armijske vežbe. Pa vojnik mora da bude uvežban i spreman za rad. Kad treba. I kad dođe iz vojske, mora imati mora biti rezervista i na poziv morate odazvati, a ne kao sada, znaš šta ličimo mi. Došto i nemamo ni rukovodstvo, državno da valja, ne valja ničemu i zato nam je sve ovako. Hvala i druženja. Hvala, hvala. Gospodin Dragane, gospodin kaže da 4 mjeseca nije dovoljno. Vi ste rekli da je dovoljno. Ja nekako više verujem vama. Nikad nisam rekao da je dovoljno. Nikad nije dovoljno. Nikad nije dovoljno. Ali ono osnovno.
da gledajte, se sačuvaju, a, ja se malo razilazim, životi njihovi. Ja se malo razilazim u mišljenju sa generalom ovde, jer ne smatram da bi aktivna rezerva mora, da bi morao da se služi vojni rok pre nego što može da uđeš u aktivnu rezervu. Ja sam da aktivna rezerva bude alternativa, da omogućite nekom koji ne želi da se odvoji od svog života 4 meseca ili 6 meseci, da ima mogućnost da svakog drugog četvrtka sledećih 5 godina i da to bude limit. Znači, 5 godina aktivne rezerve, to ti zamenjuje ovi 6 meseci. I mislim da je to mnogo jeftinije nego vojnih 7 dana u nedelji 24 sata na dan 4 meseca. I bit će mnogo obučeniji nego vojnik koji je prošao 4 meseca i onda sklonjen sa strane. Ja verujem, gledajte, ja sam došao iz Australije, kao što znate, tamo sam služio vojsku. U to vreme, kad sam ja služio, Australija imala 6 miliona stanovnika, otprilike koliko je Srbija, i ogromnu teritoriju. I postalo je obavezno služenje vojnog roka i aktivna rezerva kao alternativa. Ako nećeš godinu dana, ako nećeš godinu dana, 5 godina aktivne rezerve. Biraj šta hoće i daj ljudima tu mogućnost. I treba im dati. Ja nisam zato. Kad god možemo da omogućimo nekog da izabere nešto i da radi ono što hoće, bolje je nego da nataramo da radi ono što neće. Neće jača motivacija. Pa naravno. I mislim da je ta motivacija jako važna. Jako važna da ne mrzi tu vojsku. Da ne dezertira. Ja vam kažem, garantujem, ako se mi viđamo svaku četvrtka, i to se radimo 5 godina. Ako dođe do mobilizacije, tu će biti 100% odaziv. Ne verujem da će neko moći, jer svi znamo gde je Pera, kako se nije pojavio. A ovako, verujte, naći će 1000 načina bolesni ovamo, onamo, smišljaće. I mislim da je onda to ogroman posao za državu. Treba hapsiti te ljude, treba ih procesuirati, treba ih kažnjavati i od njega praviš budućeg protestanta na ulicama koji će protestovati protiv države, bez obzira o čemu se radi. Ja sam zato, dajte da pomognemo ljudi. I treća varijanta, umjesto služenja vojnog roka. Nema problema, ne želiš da služiš. Pa daj pukovniku 5% ili 10% tvoje plate, prijatelju, da možda kupi to što mu treba. Da imamo opremu, da ima višak para u budžetu. Da bi trebalo država da da tu platu. Pa ne, o tome pričam. A ovo da ide u neke druge fondove. Ja samo... Grafički to govori. Ali kažem, dok imamo doktora Mileta Dragića ovde, ja mislim je bilo vrlo korisno. Ja sam malo propratio šta se dešavalo to. A vi znate da za poslednjih 18 godina, sramno, proizvodnja Mile Dragić, koja je odradila tako važnu ulogu u tom ratu kad je Srbija bila na kolenima. Poslednjih 18 godina naša vojska nije kupila ništa. Od naše proizvodnje koja je ovdje u Srbiji stvorena. Ja se nadam, njegova ekscelencija, ministar Vučević je tu sada, tu su ljudi kao što je Selaković, tu su ljudi kao... Ja verujem da se stvari menjaju. Ja mislim u posljednje vreme, korigujem ako nisam u pravu, mislim da je policija počela ponovo da. Ali to je bilo, verujte, kad su žuti došli na vlast, oni su bukvalno krenuli da uništavaju sve što je bilo vezano za odbranu. Ono, sećanje tenkova, penzionisane ljude kao što je Stupar u 48 godina, zamislite. Pa i nas koji smo ostavljene na cedilu u ovim lažnim procesima, sve što je bilo vezano za odbranu, pa i proizvodnja Mile Dragić, koja je toliko toga uradila. I sutra možemo opet biti u nekom okruženju, u nekom embargu. Mi moramo da stvorimo naše kapacitete. Čuo sam jednu priču da prsluke Mileta Dragića, oni moraju periodično da se rehabilituju. Reparirati. Izvinite, moj srpski nije akademski jezik, tako da... Dovoljno je dobar. Ali i da je su ti isti panciri, njegovi panciri koje je on prodao državi, poslati za Tursku da se repariraju po mnogo većoj ceni
nego što je to bila Milutinovićeva. Znači, ideja je bila da se uništi proizvodnja, naša proizvodnja, srpska proizvodnja zaštitne opreme. A verujte, ta zaštitna oprema, kažem vam, da je možda bila više te opreme na košarama, možda ne bi bilo 108 mrtvih. I to je nešto što mora da zaboli svakog Srbina. To je nešto, dajte ljudi, u Australiji svaki čovjek je važan. I toliko se forsira svo planiranje. I postoji jedan sistem koji se zove Zero Casualty Planning, gdje se sve te akcije moraju planirati tako da nema žrtava. To je toliko bitno, toliko važno. A ja se sećam nekih incidenata gdje u kafani dok večeram čujem nekog oficira koji se hvali kako je 120 ljudi njegovih poginulo. I osjećam da se hvala. Ja imam jednog poginulog, ne prođe nedelja da ga ne pomenem. Ma kakva, ne prođe nekog par dana. Nek mu je večna slava, Mila Andić. Ali to, dajte to da uradimo, da sprečimo te žrtve. Jel, verujte, sa novom tehnologijom, ako ne budemo imali tu zaštitu koju je Mile doveo do perfekcije, on danas, u posljednje 18 godina, prodaje strancima, prodaje Africi, prodaje Indoneziji. Umjesto da razvijamo to, da je gajimo, da se rade doktorske disertacije na zaštitnu opremu, mislim da je to, Mile može vam reći sigurno mnogo više o tome, ali važno je to. Tu su te stvari koje nama tu fale. Koncept sam da mi trebamo da se obučimo, ja apsolutno, tu se svi slažemo, tu ne može niko da ima ništa protiv toga, da mora biti dobra oprema na koju je vojnik ponosan, u kojoj se osjeća sigurno. I da mora postojati zaštita. Izvinite ako sam malo... Ne, sve u redu, nego posleće mogu sa Mile. I sad imamo jedan prilog, odnosno jednu anketu, pa ćemo zajedno da je pogledamo. Ajmo sa anketom. Da je korisno uvođenje, to je svraćanje obaveznog vojnog roka? Obavezno. A što? Zato putajte, pravi muškarac. Pa to je normalno, pa nemaš ti. Si Nemačka uvodi sada vojni rok. Ti moraš imati vojsku, to ti je normalna stvar. Mislim da treba da se vrati. Zašto? Prosto, ne znam nije zašto, ali mislim da su se mladići opustili. Ne daj Bože da iskrsne nešto, ne znaju da barataju oružjem. Zato što treba da bude. Nijem pravi muškarac, ne bude vojnik. I ne 4 mjeseca, 9 mjeseci, vrati. Hvala lepo. To je prava stvar za Srbiju. Pa na što voliče ova mlade, šta ovo? Znači... Pa naravno, sigurno. Ja sam bio godinu dana. Pa mislim da je to dobro, posebno za muškarce. Da bi, jer ovo nije normalno vreme, da je neke stvari da se postave kako treba. Pa ne znam, negde bih volela, treba. U neku ruku bih volela da se vrati to. Malo i zbog discipline, i zbog vraćanja nekih moralnih vrednosti. Treba obezbeđenje našoj državi. A mladi ljudi, tamo će se isprijateljiti, naći i drugarstva, poznanstva, mnogo znači. Ja bih htjela da se vrati ponovo, stvarno je to dobro. Moj sin je išao i odslužio je vojsku za primjer. To što je predloženo, to je izuzetna stvar. Da, ne znam, nisam razmišljao to. Evo, čuli smo većinsko mišljenje naših građana, mislim da su svi anketirani bili apsolutno za vraćanje vojnog roka. E sad, gospodine Mile, neka su se ratovi vodili jedna vojska na jednu stranu, druga na drugu stranu, pa ne po nekoj livadi, juriš, ovamo namo. Uopšte nije bilo važno koliko je žrtava. Onih kojih je bilo više, oni bi obično pobedili. Gospodin Dragan je to lepo sročio da je to naravno pogrešno, a vi se bavite time da što više smanjite broj žrtava i da to bude nekako, koliko je to moguće u ratu, koliko toliko sigurno. Mislim, kapetan Dragan je lepo objasnio koliko košta jedan ranjenik. Plus to, jedan ranjenik u toku, da kažemo, same operacije izvuče još minimum 4 čoveka da ga izvuku. Smanjuje se borbena gotovost, smanjuje se moral, smanjuje se efekat. Vi radite sve to, ulažete u tu jedinicu za taj jednu akciju i onda se desi takva neka katastrofa i sve propadne. Treba
mislim, nije ni moralno i neću da kažem Bogu, hulno je poslati nekoga u akciju bez zaštitne opreme, bez par stotina evra, što košta. Ja bih rekao da to prvo što rade neznalice ili rade smišljeno, da kažem, ljudi koji su ovaj antidržavni elementi. Nemam drugog obrazloženja. A sam bi se, malo bi se nadovezao na kapetana Dragana. Evo, prvo, imamo iskustvo od 90. do 2000. godine. To nije tako davno bilo. Ljudima sve izgleda davno, ali mi stariji to jako dobro pamtimo. Imali smo embargo. Vojsci je trebalo svega. Samo ono što je domaća namenska industrija mogla da proizvede, to ste mogli. Finalni metak, zrno, mogli ste da prošvercujete po stostruko većoj ceni uz velike dozu rizika, ali niste mogli da napravite. Samo domaća industrija što je mogla, evo vi me korigujte dalje, a u ratu enormno su skok potreba vojske. Bezuslovno, da vam kažem. Prvo, niko neće da ulaže u neku državu ili bilo šta što nije bezbedno, što nije sigurno, što vi nemate garant da će on to sutra opstati. Garant da će to opstati, da će to raditi je jaka vojska. Jaka vojska je jaka država. To je samo jedan od stubova države. Ali, da kažem, da bi vojska bila jaka, pored obučenih, opremljenih vojnika, moraju da budu i ljudi visokog morala, da znaju zašto rade. Ali da bi bio moral, mora da bude dobro stanje u državi. Tu da uzimamo sve, i sudstvo, i zakonodavnu izvršnu vlast, da uzimamo i obrazovanje, i zdravstvo, i sve to. To je izuzetno i naravno... I standard, pretpostavljam. I standard. To sve proizilazi iz toga. Ali bi se ja nadovezao samo zašto je potrebno da država ima svoju jako namensku industriju. Kad dođe rat, gde su enormne potrebe, ne imate mogućnosti da uvozite. Kao što je do sad bilo, što smo videli. Samo ono domaće firme što mogu da proizvedu. I svedoci smo, da se nadoveže na priču kapetana Dragana, gde su, kad su žuti došli na vlast, gde su nam uništavani tenkovi, uništavane su nam strele, koje je protiv vas, što je bogohulno, koje su super sredstva, koje su, da kažemo, mogla da Tomahawka rakete ovako ih skidaju, između ostalog. To je sve uništavano. Sartid je radio od naše vojne tehnike, topova, tenkova i sve to. Po meni, trebao bi neko da odgovara, ako hoćemo da budemo. To se sve zataškava, jer to je iz jednog miljeja politike. Pa čekajte, mi kao građani, mi plaćamo. To ne da plaćamo cenu novčanu. Plaćamo novčanu, ali plaćamo i životima. Naše najvrednije što imamo, naše dece. Pa zašto to da niko ne odgovara? Ja kao privrednik ne platim porez, ja odgovaram. Neko unište tolika silna sredstva, ne odgovara. Pa čekajte, ako hoćemo da imamo i moral, pa mora i to da se istara na čistinu. I još bi se nadovezao, po meni, to je veleizdaja koja je uništavao to. Zašto ne odgovara? Ko je ukinuo vojni rok? Pa čekajte da vidimo da je u ovih 10 godina došlo do nekog sukoba, što je moglo da dođe, da je nečija volja i želja bila napolje. Ovako može da dođe. Sutra može za Republiku Srpsku da nam dođe. Mi bi morali da reagujemo. Pa čekajte, a s čim da reagujemo ako nemamo obučene ljude? Ko nas je doveo u to stanje? Pa on je bio plaćen da nas štiti. Ti ljudi isti, evo, dao bih primer generala koji je bio upravljao bezbednosti skupštine. Uhvaćen je da odaje državne vojne tajne. Dobio 3 godine zatvora. Ne zna li dobio uslovno, prinačen ili nije. Pa čekajte, čuvao moju decu. Plaćen za to ispred države. Kakva je to država? E, to nije jaka država. Ja, odmah da kažem, ja se sećam 70-ih, 80-ih godina kada je bili su šlageri sezone, posvećeni vojnoj uniformi. Svi smo pevali. Ja sam u osnovnu školu, glavni je bio ko je nosio vojnu uniformu. Tad smo imali visoki moral. Niko nas dirao nije. Pozdravljam, unazad 20 godina ja nisam gledao na TV-u ovakvu emisiju.
ovo se vidi da se nešto menja na bolje. Ovo se diže moral. Odmah da kažemo još jedan put, da se ne dovežemo, što smo svi mišljenjeni, da kogod želeo rata, da Bog da u svoje kući imao. Znači, svi bežimo od rata, ali da bi pobegli od rata, moramo da budemo jaki i spremni. To nam je garant. Živimo u takvom svetu gde ljudi, ne diktiramo mi taj tempo, diktiraju pogrešni ljudi. Opet se vraćam na onaj od početka. Pogrešni ljudi dolaze na prava mesta. Kad takvi ljudi dolaze, vi morate biti spremni. Ne možete predvidjeti šta će onda radi. Jedina garancija je da budemo spremni svakog trenutka. Za najgori scenarij. Izvinjam se, samo što pre nego vezano za... Ja mislim da je ona poenta koju ste napravili pre nego smo ušli u studio, da investicije u namensku industriju se vraćaju u privredu. Možda to... Da, evo da kažem, prvo, vojska i policija su budžetske organizacije. One žive iz budžeta. Privreda ih baca. Pre je bilo i onda su po meni došli izdajice koji su sekli i uništavali. I oni su i to hteli da unište. I oni su davali posao stranim firmama. Šta radite na to? Prvo, kad izađu pare iz države, nema više. Date te pare domaćoj privredi. Privreda plaća porez, zapošljava. Iz svakog kruga tog deo ide za vojsku i za policiju. Plus tog, vi ne date privredi domaćoj, namenskoj, posao, date stranoj, vi jačete stranu, vojnu privredu, stranu industriju, a svoju slabite. Kad dođe rat, vi ste oslabili, nemate na čega da se oslonite. A to se dešava i dan danas. Pazite, da kažem, na šta sam ja izuzetno ponosan, nijedna firma proizvodnju vojne opreme koja radi u svetu, argumentom vam pričam, nema tako pozitivno iskustvo prema NATO paktu kao mi. Niko ih tako nije prevario, što se oni omanuo, da kažem, oni su gađali 78 dana, 80.000 pametnih bombi su bacili na lažne mete, pero nisu odbili našoj vojsci. Koliko ljudi sačuvano? I došli su ljudi koji su, mogu da kažem slobodno, desetkovali, nisu je uništili, ali skoro uništili. Takvu firmu, pa ta firma je bila stub odbrane, mjesto da bude, da ima počast i da dobije orden za zasluge. Oni su ukinuli posao 20 godina mi ne dobijamo posao. Zbog čega? I to je mali deo uništavanja države. Slažete se sa mnom. To sve pokazujem kako je smanjenje morala, kako je smanjenje vojnog potencijala, odbrambenog potencijala jedne države, kako se uništava. Neprijatelji. Imate, oni rade. Po meni je najveći uspeh strane obaveštene službe kada vrh vlasti druge države instalira svog čoveka. To je doktorski rad u stranoj službi. A vi pogledajte ti koji su sekli, svesno sekli strele, koji su uništavali tenkove. Pa za koga su oni radili? Pa taj tenk nije morao se uništiti. On je mogao da se ukopa u zemlju i da bude kao top. Ako ćemo, uvek mu je bolja zaštita u tenku nego u topu. Ako ćemo da krenemo od tog, plus tog moglo da se proda za mnogo veće cene. I to ja kažem nam, nema nam morala dok se i takvi ljudi ne izvedu na odgovornost. Sad ćemo pogledati jedan prilog o vojnoj obuci. U početku razgovora, gospodine Dragane, vi ste pričali o tom zajedništvu, o tom osjećanju pripadnosti, o tome da imamo isti cilj i da moramo da čuvamo jedni druge. Ove vežbe koje su pre svega odlične za fizičke vežbe, ali one mogu se raditi, recimo odemo za teretanu, dižem sam tegove, ali ovo je to o čemu smo pričali, zajedništvo. Zajedno radimo, zajedno nosimo, zajedno ćemo da pobedimo. Evo, kad sam to gledao sada, tokom rata 1994. godine, pilot jednog helikoptera Gazele spustio je, ranjen je bio, ispustio je helikopter na ničijoj teritoriji između srpske i hrvatske strane. I naša ekipa otišla tamo i rukama je izvukla vod vojnika, 10 sa svake strane, i digli su ga i iznali su ga na ruke. Znači, i to me baš posjeća koliko
Jeste videli koliko je to stablo, ali kad se to zajedno radi, onda je to lagan posao. To uopšte nije teška vežba. To je smisao, je tako. Normalno, da se radi zajedno, da držiš korak dok to radiš, da si fokusiran, da držiš rastojanje između vojnika i tako dalje. Ali, ovo mi je jako važno da kažem. Ja stvarno nisam u stranačkoj politici. Znate koliko me zanima i SNS i SPS i koji su ovi. Stvarno, ne dodiruje me, nemam vremena za njih. Ali ja sam stvarno optimista. Ljudi, mi imamo državu. Nemojte se i šalite, mi stvarno imamo državu danas. I kažem vam, te ljude, ja nikad nisam imao bolju konekciju sa... I mislim, nije dovoljno, ima tu mesta za unapređenje, puno mesta za unapređenje od ovih devojaka koji nose beretku sa razbarušenom kosom do ramena, ne nosi se tako uniforma. Ta kosa treba biti zavezana u punđu i treba se napraviti ženska kapa, na primjer. Ali to su nadgradnje, to će se razvijati, to će se dovesti u red. Mislim da ima odnos prema našim zatvorenicima po ustaškim zatvorima, koji ratuju i dan danas, za koje rat nije završen, još one iz 90-ih, njih smo gotovo zaboravili. Ali danas je ipak mnogo bolje odnos države prema njima nego što je bio kad sam ja bio u zatvoru. Razumete? A stvari se pomeraju. Država je troma. Neće se ništa promeniti preko noći. Niti će se uveti ova aktivna rezerva preko noći, ali to je nešto što treba... Dragane, za gledalce koji ne znaju, koliko ste bili u zatvoru? 13,5 godina. 13,5 godina i niko ne zna za koji je to zločin. To je cela osmogodišnja škola, još nešto. Da, ali da vam kažem, to je Božji put. Ja da nisam bio tamo, ja ne bi znao šta se dešava tamo. Mislim da je moja presuda ipak bacila jednu veliku senku na pravosudni sistem Hrvatske. Zatim, nakon mog izlaska, 28 Srbina je ugledalo slobodu zahvaljujući tome što sam ja bio tamo i video to. I uspao da animiram i ljude u vlasti, i ljude kao što je Mile, i kao što su koji pomažu tim ljudima. I sada, ovo je najteži period za te ljude. Otrgnuti od svojih porodica koji u ovim prazničnim periodima, tada se dešavaju samoubistva, tada se dešavaju rasturanje porodice, Nova godina, Božić, slave. To je jako težak period. Ja sam to osetio 14 puta. Razumete? Kada dođu ti praznični period i vi ste otrgnuti od svoje porodice, pogotovo ako ste častan čovjek. Ja neću stati iza Srbina u zatvoru ako je kriminalac ili zločinac. Može on biti 100 puta Srbin. Ali vam govorim, ima bar još 36 Srbina za koje mi znamo da su ratni zločinci koliko i naša voditeljka ovde. Verujte. Tako da to su neke stvari gde trebamo da... Ja se nadam da će država još više da pomaže, da će još više da se uključi u tu borbu, da kada šaljemo našu decu tamo i da znaju da je država iza njih, da će biti iza njih i tokom rata, da će dobiti opremu, da će oficiri biti adekvatno nagrađeni, da jednostavno budu nepotkupljivi, da će imati adekvatnu opremu, da ta oprema, da ta uniforma bude moderna, da ta bude lepa, da se to updateuje kako vreme prolazi. To sve može da se radi. I da razvijamo našu namensku industriju. Ovakve bisera, a proizvodnja Mile Dragića, stvarno biser. Kažem, zamislite samo u kakvim uslovima. Mile je zaposlio 6.000 ljudi. 6.000 ljudi u vreme kad se gubio posao na sve strane. Kad ljudi nisu imali šta da jedu. Kad su profesori po kontejnerima tražili hranu. Mile zapošljava 6.000 ljudi. I mi mu kažemo tako, hvala što ga namorno se... De, ono što on može da uradi za jednu trećinu, mi damo Turcima. Ili damo nekom drugom da se radi. E, ja se nadam da se to menja. To je posebna tema. Nažalost, pričat ćemo... Ne, nije posebna tema. Ovo je upravo ova tema. Mi moramo... Ja očekujem od države, ovo je malo možda... Ne, nije posebna. Nastavit ćemo na tu... Ne mislim da ćemo praviti novu emisiju, nego ćemo baš tu temu da obradimo. A sad imamo nekoga na vezi.
Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Milorad Simonović, Novi Beograd. Izvolite u programu. Evo, ako ja sam 71. i 72. godine služio u vojsku Kavaljarci Makedonija, Brska Pešadija, Nišanđija na Mirobacaču. I da skratim, 1975. pošto sam bio odličan vojnik i bio sam desetar, unapređen u čin vodnika i 1975. godine ovde na Novom Beogradu u Tošin Bunar, tu je bila kasarna, jedna, bio sam na sastanku, nas je bilo 30 do 40 podoficira, oficira i jedan pukovnik je držao predavanje. Doslovce ovako kaže: Zapad tvrdi da je Jugoslavija veštačka tvorevina i da će se raspasti posle Titove smrti. Ja sam bio tada vodnik, imao sam 24 godine i ja kažem, verovatno imao neki argument. Taj pukovnik je mene rekao: vodniče, sedi dole, ti ćeš mene pod vojni sud. Ja kažem: gospodine, ako je ovaj zid beo, to je moj argument. Kakav tvoj argument, sedi dole? Ja nisam otišao pod vojni sud, ali narednih 20 i nešto godina nisam napređivan, da bi 97. godine sa čina vodnika napređen bio u zastavnika prve klase. Ali sam hteo kažem, znači ovo, još 75. godine je se pričalo i Zapad je tvrdio da je Jugoslavija veštačka tvorevina i da će se raspasti posle Titove smrti, što su bili u pravu. Ja podržavam, znači svaki Srbin je obavezan da služi vojsku, ne da li hoće ili neće, no ima da služi i tačka. Nema tu rasprave. Zemlja, evo vidite sad, Izrael. Iz svih država sveta su otišli Jevreji u Izrael da brane svoju državu. Niko ih nije zvao. Znači, to je rodoljublje, to je patriotizam. Ima da služi vojsku svaki vojno sposobni muškarac i podrazumeva se devojke koje to žele. To je to. Hvala vam. Malo ćemo popričati na ovu temu, ali sad imamo još jedan prilog. Zanimljiv, simpatičan, ajde da ga odgledamo zajedno. Lep je ovaj prilog bio, ja sam se raznežio, ne znam da li naši gosti, stvarno je lepo, simpatično, daj Bože da ima što više ovakvih primeraka i priloga. Nego, mi smo na to nešto pričali, loši ljudi, nekvalitetni, zlonamerni, plaćenici, dolaze na neka značajna mesta i odlučuju o sudbini države, društva, a isto naravno i svakog pojedinca. Pričali smo malo pre o Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Ja sam negde postavio tezu da je u Jugoslovenskoj narodnoj armiji bilo negativne kadrovske selekcije po partijskoj pripadnosti. Gospodin Dragić je onda to malo produbio i rekao da su to ipak bili nekakvi plaćenici, špijuni i tako dalje, da ne vraćamo tu mnogo priču. Jugoslovenska narodna armija je tačno bila četvrta onako sila vojna u svetu. Kako je pukla prva puška, i to ona lovačka u Sloveniji, sve se raspalo u prah i pepeo. Da li je to zbog te neke, kako ja zovem, negativne kadrovske selekcije, ili su tada generali, admirali, pukovnici, prvo svega morali da budu komunisti, a oni čak nisu, vi ste rekli, nisu bili ni komunisti, nego su bili nacionalisti. Vidite, pre nego što govorim na to pitanje, malo bi se vratio na ovo što je prethodno gospodin Dragić govorio. Malo je to neobično da mi imamo jednu takvu vrstu industrije koja je itekako važna kao i druge grane namenske industrije, a da naša država to nije koristila. Da li će koristiti dalje, ne znam. Ali je važno, ako smo mi vojno-neutralna zemlja spram postojećih vojnih saveza, to odmah implicira jedan integrisan sistem odbrane, oslonac na vlastite snage, totalnu odbranu, pa čak i u tom smislu nabavke zaštitne opreme, intendantske opreme i druge opreme koja je neophodna. Bolja od konkurencije. Jeste, zajedno. I evo, rat u Ukrajini pokazuje koliko god vi imali saveznike, oslanjali ste na spoljni faktor i pomoć, na kraju ostajete sami. Zato kažem, ovaj koncept koji smo mi gradili posle 2000. godine nije bio namenjen za potrebe naše države i našeg društva, nego za potrebe nekog kolektivnog saveza u koji smo mi ušli, vrlo nekritički, sa kojima smo sarađivali na osnovu njihovih zahteva i potreba i doveli smo naš sistem u ovu fazu u koju jesmo. Mi sada to revitalizujemo, vraćamo se u neko stanje koje je nama neophodno i koje treba da zadovolji naše potrebe. Jer da bi danas jedna zemlja bila nečiji saveznik, koja mora biti respektabilna vojna sila, da bi vi danas bili učesnici u multipolarnom svetu, vi morate na osnovu vaše vojne i ekonomske moći zauzmete određenu poziciju, utičete na međunarodne odnose, na ukupnu međunarodnu bezbednost
i tako dalje. U tom smislu naša zemlja mora da ima oslonac na vlastite snage. Vidimo iz ovih silnih priloga da je tu glavno svo naoružanje, artiljerijsko, oklopna sredstva, mnoga druga sredstva, PVO sistemi srednjeg dometa, naoružanje pešadijsko, naša pamet i novi dronovi, jedino ovi malo moderni sistemi PVO i avijacije, nešto što mi ne možemo sami da imamo. Ali u tom smislu vojno-tehnička saradnja sa zemljama koje imaju je izuzetno važna. I sad neko kaže uvođenje vojnog roka je militarizacija društva. Nije militarističko društvo koje ima jaku vojsku. Militarističko društvo je ono društvo koje ima osvo demokratije, koje ima jednopartijski sistem u kom je vojska deo toga jednopartijskog sistema, kao što je to recimo u Severnoj Koreji i delimično u Jugoslaviji. Jeste. E, i sada dolazimo na ovo vaše pitanje. Nije bila u pitanju partijska selekcija, nego je bila selekcija po nacionalnom ključu. Jedna je partija bila koja se pitala za sve. Ona je polagala vrlo značajno za vojsku i ona je gradila vojsku do jedne faze, do negde 70. godina, dok je ta vojska, neki kažu četvrta ili šesta, ili nije važno koja sila u Evropi, ona kao takva, dok je imala monolitnu državu, jedinstvenu partiju, dok je imala kadrove, koji su verovali saveznim organima, a ne republičkim, jeste bila takva sila. Ne može vojska, ako nema državu, da bude sila. Ona se raspada. Kada se raspala država, jer su snage, izvorna vlast bila u republikama. Ja sam ovih dana čitam jednu knjigu kolege koji treba da objavi, pa treba da mu napišem recenziju. I malo se vraćam na taj ustav iz 74. godine. I tamo Republika Hrvatska po tom ustavu, članu 2, ustav 2, kaže da ona nacionalna država hrvatskog naroda, Srba u Hrvatskoj i drugih manjina, stavljajući Srbe u istu poziciju kao i ostale manjine. Pa onda kaže da ona vekovne težnje za svojom državom ostvarila sada, uvešto upakovano u tu maticu samoupravljanja, bratstva, jedinstva, vlasti, radničke klase. A ustav SFRJ kaže da je to savezna država kao državna zajednica, republika i dve autonomne pokrajine u sastavu Srbije, radnih ljudi, građana i tako dalje. I onda kaže u Ustavu Hrvatske da oni svoja prava ostvaruju u Republici Hrvatskoj i u saveznim organima po onome šta se dogovore republike. Kad se republike dogovorile da više ne treba zajednička država, nestala je i vojska. Armija je izgubila vrhovnu komandu. Ona je morala naći novo vrhovnog komandanta ili izvršiti vojni udar, uspostaviti novi sistem vlasti ili se raspasti. Ona je glumila mirovne snage između zaraćenih strana i nastradali su. Generali su slušali pre svega Franju Tuđmana, hrvatski generali. Ima i časnih ljudi koji su ostali do kraja, ali su posle šikanirani bili od te nove vojske u kojoj su ostali. Znači, izgubilo se poverenje. I svi danas napadaju Jugoslovensku narodnu armiju. Tu ima časnih oficira, časnih vojnika koji su dobri, hrabri i vraćamo se i na zakletvu. Kad položite zakletvu, čemu ste se i kome ste se zakleli? Pravednoj državi, demokratskoj državi, državi u kojoj neće biti korupcije, u kojoj neće biti ovako uništavanje sistema. Predsjednik države, predsjednik vlade, državni činovnici moraju imati razvijenu svest patriotizma kao što ima vojnik koji zalaže život. Mora i oni na takav način razmišljati. I u JNA se je desilo to što se desilo. Kriva je za mnoge stvari, ali raspadom države ona nije mogla opstati. Oni vojni oficiri, odnosno generali, nisu bili spremni za vojni puč. Zašto? Zato što su učeni sve vreme da smo mi narod i država i vojska jedno. Bratstvo, jedinstvo, čuva i brana. Kako je to moguće? Pa kako? A moguće je, mi koji smo ušli u taj rat 30 godina, imali smo priliku da reteriramo, da se vratimo. I još samo ovu rečenicu kažem, da ne uzimam vreme drugima. Mi smo se identifikovali sa celom Jugoslavijom kao svojim zavičajem. Preskočili smo identifikaciju sa svojim zavičajem, obukli smo kaput jugoslovenski, zaboravili svoju košulju etničku i nacionalnu, a ne ide košulja preko kaputa. Pa nismo, mislim da nismo zaboravili, bar nismo sad tako govorili Hrvati. Ti koji da su bili na visokim pozicijama, da, vratili smo se posle, hvala Bogu. Sad ćemo pogledati još jedan prilog o vojsci, pa ćemo brzo prokomentarisati ovdje u studiju. Ste vi služili? Jesam, pre 50 godina. I kakve su sećanje? Ma, odlična, bio sam u Zagrebu, u Gospiću, bio u kući gdje se rodio Nikola Tesla u Smiljanu i tako. Jesam. Kakve su sećanje? Fantastično, vratio bi se ponovo. A šta mislite o uvođenju obaveznog vojnog roka? Slažem se sa tim. Slažem se. Pa zato što ljudi ojačaju na taj način. Ovo najlepše dane sam imao to vreme. Najlepše dane.
A jesu vam pravili ispraćaj? Jesam, jesam, ispraćaj obavezno. Kako izgledao ispraćaj? Savremeno. Nikad lepše. Koliko tu ljudi dolazilo da se pripravili? Pa bilo je oko 100 ljudi je bilo. Hrane, piće? Od kuće do stanice sve te nose na leđima, do voza. Igranjka, pevanje, sve je bilo. Odavde su se za vreme bivše Jugoslavije mladi momci pratili u kasarne širom regiona, a kasnije nakon raspada bivše Jugoslavije i u kasarne širom Srbije, sve do 1. januara 2011. godine kada je obavezan vojni rok ukinut. Sada, kada se uzelo razmatranje vraćanje obaveznog vojnog roka, došlo je i do podele mišljenja među građanima. Mislim da je to bolje da bi ljudi bili, mislim ovi klinci, da bi bili malo, kako se kaže, a ozbiljnije malo da bi znali što je život i tako. Mislim da to nije potrebno. Zašto? Pa velik broj ljudi nije zainteresan za to, a iskreno ne znam koliko je logistički zahtevno za organizovati, tako da verovatno će trebati dosta vremena dok se organizuje tako nešto. Vojska ne mora da bude nužno rešenje za to, tako da ko želi da bude disciplinovan, on će naći način. Pa ne znam, mislim da bi se stekle neke dobre navike i neka rutina i, kako da kažem, drugačije vaspitanje, disciplina, da, i sve to. Generalštab Vojske Srbije pokrenuo inicijativu i predložio predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću ponovno uvođenje obaveze služenja vojnog roka u trajanju do 4 meseca, saopšteno je 4. januara iz Ministarstva odbrane. Pogledali smo prilog naše novinarke Tijane Cvijanović o vojsci i vojnom roku. A gospodine Dragoviću, vi ste hteli da nadovežete na gospodina Pandurovića, ali tako? Da, apsolutno se slažem sa generalom i razumem. Ja potičem iz vojne porodice. Moj otac je bio vojno lice, nosio spomenice i svi moji, da kažemo, preci i moji stričevi su bili učesnici Narodnooslobodilačkog rata i sve to. Hteo bih da kažem, 1960. godine izveštaj direktora CIA američkom predsjedniku kaže za Staru Jugoslaviju. Stara Jugoslavija ima procenat pismenosti preko 92%. Životni vek preko 73 godine. Imaju tešku industriju, imaju besplatno školstvo, besplatno zdravstvo. Mi to moramo uništiti. To je skroz pogrešno za našu kulturu. I takvi ljudi su, da kažemo, vode svet i takvi ljudi izazivaju krize. Naravno, oni su to krenuli. I kako su krenuli? Ja sad sa ove tačke gledište i malo sam sam svedok. Prvo su infiltrirali svoje ljude u naše strukture. Zadnji PVO sisteme Neve smo nabavili 68. Razvili smo strele. Mi smo mogli, naša strela se izuzetno pokazala. Bilo je top u ono vreme. Mali domet imala i malo punjenje je imala. Naši su ljudi teli da usavršavaju. Nisu mogli, jer su njihovi ljudi bili. Ja mogu mnogo toga da pričam, ali bi skratio najkraćim crtama, samo da se nadovežemo za ovo. 85. general Tus postaje načelnik RVO PVO. Totalno uništena protivvazdušna odbrana. Moj kum je bio ispred vojske u nabavci naoružanja i raketa. Ti kaže, cela komisija vojna, stručnjaci, smo donijeli rešenje da se nabavi jedno oružje, ministarstvo reklo drugu. Pitam zašto, kume? Kaže, ne znam ni ja, verovatno neka politika, ali ne znam zašto. Dokle ta politika? Evo sad ću da kažem, samo da se ne dovežem. Anton Tus, 1993. godine, prelazi u sastav hrvatskih oružanih snaga. Pre svog prebega postavlja na svoje mesto Zvonka Jurjevića. Zvonko Jurjević još 3 godine, to je... To ne bi moglo da prođe da nije bila izdaja od samog vrha, od gore. Razumete, pazite, izdajnik pređe, postavi na svoje mesto svog čoveka i mi ga ostavimo još 4 godine. Kažete, gospodine Dragoviću, vrh, na koga to mislite, ne mora ime, nego da znamo koja je institucija. Pa, da vam kažem, predsjedništvo, što? Vidite, od... Kolektivno. I do jedne određene granice je sigurno bio i Milošević za njih. Videli smo sad, javno izašao podatak da je i naš Jovica Stanišić da je bio njihov čovek. I na kraju krajeva nema drugog opravdanja, pa nisu, evo vi generale, pa to da nije tako, nema drugog opravdanja da ti zadržiš kad izdajnik postavi svog čoveka
ode, da ga ti zadržiš. Pa to može biti samo izdaja. Cijela garnitura mora da ode. Evo, ja i da grešim, ali mi dajte opravdanje koje je to. I šta sam teo da kažem? I zbog tog, vojska je sve znala, ali rukovodeći kadar u vojsci, barem u tim obaveštenim strukturama, je bio pod patronatstvom Zapada. Vojska je bila pod punom partijskom kontrolom i civilno većom nego jedna danas. A partiju je kontrolisao Zapad. I to je najgore moguće. Demokratsko društvo, to bilo dobro. Ali zašto ovo pričam? Ne pričam da kritikujem i da analiziramo sad, nego da izvučemo pouku, da nam se ne dešavaju sad takve slučajevi. I ovo što sam ispričao za generala koji je dobio 3 godine, a bio predsjednik odbora za bezbednost, to mora se promeni zakon, da se zna ako neko proda moju decu, pa šta ga, ja ga plaćam i on će da me proda. Ljudi, dok se to ne promeni, nema nama napretka i nema morala. Možda je dobro, izvinjam se ovo sad kažem, uvedene su visoke studije bezbednosti i odbrane na Vojnoj akademiji, odnosno u Univerzitetu odbrane, i to je dobro da idu državni sekretari, budući ministri i ljudi, da vide šta je država i šta je sistem odbrane. To nije do sada bilo, a to su mnoge zemlje na zapadu imale, imaju i danas. Evo, samo da mi objasnite ovo. Rekli smo, firma koja je sačuvala toliko ljudskih života, koja je sačuvala toliko vojne tehnike, da tako prođe, a da se daje stranoj, turskoj konkretnoj firmi. Pa šta je to? Evo, samo vi mi kažete, ja ne znam. Evo, vi kažete, šta je to nego veleizdaja? A to i dan danas je u praksi. Na reći je konkurencija. Ne, ne. Ja mislim da se Mila ne ploši konkurencije. Ni onog... Čovjek, ja konkretno zove pancire. Pa, ljudi, ima porodice. Čovjek ima jedno dete svoje. Da ga u vojsku, u policiju. I ovi mu daju propali pancir. A to je to. To je sad kod nas. Reparirali su Turci moje pancire, uništili su ih. Mogu da vam pričam i kako može da se uništi pancir. Da izgleda sve, imate običnu krpu, šinjel. Šta je to? Šta je to? Nego izdaja. Imamo još jedno uključenje pa ćete nastaviti. Prvo, dobroveče i ko nam se javlja? Dobroveče. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Mirko je iz Zrenjanina. Izvolite. Dobro večer. Hteo bih da pozdravim prvog generala, kapetana Dragana i gospodina Dragića. Samo smanjite televizor da se bolje čujemo. Hteo bih da kažem samo da što se tiče gospodina Dragića, pošto sam ja iz Renjanina, dok je ta firma radila punim kapacitetom, mi smo svi nako želeli da radimo tamo, zato što su svi koji su tamo bili zaposleni bili prezadovoljni uslovima rada i sa platom. I hteo bi samo da podržim tu inicijativu za uvođenje vojnog roka, jer ako se to ne uvede u narednom periodu, svi muškarci će početi čupati obrve i nećemo imati za 10 godina ni jednog sposobnog muškarca ni za lova, kamoli za vojsku. Hvala vam na uključenju. Gospodine Đurković, vi ste hteli nešto da dodate? Evo, ja da kažem, uvažavajući nužnost i potrebe uvođenja ponovnog redovnog služenja vojnog roka sa aspekta bezbednosti i bezbednostnih rizika i sa zadatom temom stvaranje muškarca, o jačanju telesnog, odnosno fizičkog zdravlja u vojci koje je neminovno, i mentalnog zdravlja, i moralnih, i patriotskih vrednosti. A napomenut od kapetana Dragana da je bolje dvojica onoj Mišićevoj, bolje je jedan koji hoće nego dvojica koji neće, moramo imati na umu da u cilju ugradnje i propagiranja ili uvođenja redovno služenje vojnog roka ubaciti taj motivacijan element. Pod broj 1, sada i odmah, mora se obratiti pažnja na borce, junake, vitezove koji su
i porodice onih koji su dali svoje živote i onih koji su bili spremni da daju svoje živote, da izmenom i dopunom zakona o boračko-invalidskoj zaštiti i porodicama poginulih boraca ugradimo nekoliko članova, regenerišemo taj zakon koji im daje automatsko pravo da pređu iz socijalne kategorije u kategoriju zaslužnih građana s određenim benefitima, boračkim dodatkom i tako dalje. Zatim, drugo, za dalju budućnost, a to je u toj JNA koja se spominje u mnogim armijama sveta, da sad naduzima vreme, svi koji odsluže vojni rok imaju prioritet u zapošljavanju. Bravo. Svi koji konkurišu na javne i izvršne funkcije državne ne mogu biti primljeni na tom konkursu ako nisu odslužili vojni rok ili završili školu rezervnih oficira i time ojačati bezbednosni sistem do te mere da nam nikad niko ništa ne može. Hvala. Tako je to u Švajcarskoj. Gospodine kapitne, mislite li nešto da dodate kad je gospodin Dražić pričao? Pobože mi misao, to kad se sudubio u pukovniku i vladinu. Ali to je, plus, kažem vam, ja bih želao da to dođe u fazu gde je oficir poštovan čovek, gde bi svaka majka bila sretna da joj čerka suda za oficira, da joj sin postane oficir, da vojnik bude poštovan, da voli tu uniformu, a ne da broj dane kad će da je skine. I mislim da je izuzetno važno da bude adekvatno opremljen. Ja ne kažem da treba davati neke privilegije firmama kao što je proizvodnja Mile Dragić. Ne. Oni konkurišu, ali ako imaju bolju opremu, ako imaju jeftiniju cenu, pa to bi trebalo pod obavezno da bude kupovano od njih i da se promoviše ta industrija. Mislim da je bilo važno na kraju da se ovo kaže. Služenje vojnog roka i ugled i status vojnika i oficira treba da polazi od njegove važnosti za društvo, od rizičnosti posla, posledice koje nosi sa sobom i da u posljednjoj fazi svoga života ne bude ostavljen na ulici, nego da ima određene benefite o kojima je govorio gospodin Đurković. Da li su oficiri Kraljevine Srbije osvojevremeno bili poštovaniji nego, recimo, oficiri JNA i današnji oficiri Vojske Srbije? Pa kad je jedan stari čiča cepao drva ispred kuće, najde jedan pita kome je cepao drva, kaže Stepi Stepanović, kaže i treba, zaslužio je. A to je bio Stepa koji je cepao sam sebi drva. Mi smo nedovoljno ekonomski moćna država da možemo sve socijalne kategorije zadovoljiti njihove potrebe, mada o vojniku, invalidu, učesniku rata i pripadniku vojske mora se više voditi računa. Nažalost, neki sistem vrednosti je malo na tumbe postavljen, poremećene, ali idemo ka poboljšanju. Pa ne ide to preko noći. Vlast je ta koja može mnogo da uradi. Opšte raspoloženje u društvu, klima i kroz kulturu, informisanje, kroz obrazovni sistem, sve to treba razvijeti. Ali ste mi dozvoliti ovo, neće mi se general... Ali ta isti Stepa, kada je primio prvu penziju, ona je bila višestruko veća od prosečnih penzija u Kraljevini Srbiji. I on je rekao detetu, vratiti ovo, dajte vi meni koliko je potrebno. Čak hoću da kažem, znači, taj moralni kvalitet tih srpskih oficira je upravo doveo do ovoga o čemu priča. Ali mi ne smemo dozvoliti da na pojedinačnu svijest i savez, jer mnogi oficiri imaju svoje porodice sa određenim potrebama itd. Na kraju smo naše emisije. Samo hoću da se zahvalim svim našim gostima na ovom gostovanju ove emisije. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i ostanite uz program Happy televizije, sledi Telemaster uz našu Milicu Simović.